Ćao ljudi i dobrodošli u naš drugi podcast u ovoj novoj sezoni. A ako nas pratite na YouTube-u, mogli biste da zapratite naš YouTube kanal. Vama je to realno jedan klik, a nama bi to bilo baš super. A opet, ako ne želite da nas gledate, želite nas slušate, jer možda i nismo baš neka pojava, postoji ta opcija da nas slušate preko Spotify-a, preko Google podcasta, Apple-a i gde smo još? Google podcast i... SoundCloud, da. Deezer... Ma, šta još postoji od toga? Ja nisam mogao da verujem kad sam uspeo sve to da nekako povežem. I na MySpace-u nas ima isto. Smo na radiju. Da, verovatno na nekom radiju se da, tako, možda je bolja opcija ta da nas ljudi samo slušaju, tako da eto, može i to. I za razliku od prošlog podcasta, kada je bila onako jedna jaka tema, kad je Vučić bio u Vašingtonu, o kojoj su danima pričali mediji, pa je to bila glavna tema našeg podcasta, proteklih dana nije bilo baš toliko tih nekih krupnih tema, ali bilo ovako više tih sitnijih i recimo pre nekoliko dana bila zanimljiva izjava premijerke Ane Brnabić. Ona je pričala o odlivu mozgova i tu je rekla jednu ovako dosta zanimljivu stvar. Pa ja ne bih rekao uopšte da to nije jaka tema. I u ostalom, koje teme su jake? Ajde, pa odliv mozgova nije jaka. Šta je danas šta jaka? Je ovo, ko šta, smo šta, mi? Kome smeta jaka tema? Cirkulacija mozgova, to je rekla da je bitno. Da krenuli odliv, s odlivom, da. Da, odliv mozgova se dešava i to je kao u svim zemljama se dešava, ali je bitno da taj odliv nekako pretvoriš u cirkulaciju mozgova i da onda kao sve bude okej. Okay. Onda će i odliv biti okej. Okay. Da, ali nije definisala u kom, do kog momenta je odliv, a u kom momentu postaje cirkulacija. Da, možda odiš na 50 godina i da se vratiš, ali to onda cirkulacija. Ako se vratiš ko penzioner. Jeste, ali zapravo jeste, tehnički jeste. Ti nikad ne znaš kad će mlad čovjek koji je otišao sa svojih, ne znam, 20-ak godina, kad će da se vrati. On će sigurno da se vrati u nekom trenutku jer bi voleo da se penzioniše verovatno i da bude sahranjen. Misliš? Da, u svojoj zemlji, pa jeste. A zar nije odliv mozgova kad se ne vrati? Mislim, taj termin je... Pa ona je rekla da, ona je rekla jednu tu prilično čudnu stvar. Nije problematično da neko ode iz Srbije, problematično je ako se ne vrati. Da. A većina tih ljudi koji odu iz Srbije često se i ne vrate. Mislim, ima ljudi koji odu da rade u inostranstvu na neki kraći period, ali ja mislim da 90% ljudi ostane tamo negde. Studente, ne znam koga mislim. Pa zapravo je dopunila tu svoju izjavu ovom glupošću jednom što je dodala, a to je da ona ne može uopšte da zna, ne može da kaže koliko mladih ljudi je otišlo iz zemlje. Ne može da ih prebroji. Ne može da ih prebroji. Da, ne postoji način u stvari. Ne postoji način da se oni prebroje, što je naravno laž. Neće sede nas mirno. Nas možda ima u stvari 13 miliona ovde, samo ne možemo da utvrdimo. To je, da. Ima nas 6 miliona koji smo tu i ima nas još 6-7 miliona koji cirkulišu. Da, ali ne možemo da ih prebrojimo. Zato što cirkulišu. Pa dobro, ali u stvari videli smo na primjeru ove pandemije da nam brojanje ovako kao na institucionalnom nivou ne ide baš najbolje. Možda je kriv oni, kako su nazvali, informatičari su krivi. Informatičari su zajebali nešto. Možda isti ljudi broje zaražene od COVID-a i ljudi koji odlaze onda zabagaju. Pomešaju. Ne znam koja je tabela, kao šta sam se ovdje upisao. Zabrojali su se. Šta sam brojao? Ali ja mislim, znaš ko je uvalio kosku, da ona sad mora da priča o tim mladima? Zato što cela kampanja SNS-a se svodi na to da pričamo o deci i za našu decu i sve je o deci i bla bla bla. A gde su deca u inostranstvu? A gde su deca? Deca su u inostranstvu. I sad treba to nekako spinovati da ispadne da deca zapravo su tu, samo su u inostranstvu. Trenutno nisu tu. Ali bukvalno za 25 godina. Kako će dođe? Gde su bre? Kako možeš da zaustaviš decu? Zve deca će da izađu pa će da se vrati. I onda ona mora da priča o tome. Kao fudbaleri, ti računaš da ono otiš na 2-3 godine u Premier ligu, ali će doći na pozajmicu. Kad se povredi, da. Jeste, tako da to je. Čekaj, zar nije ona bila pa se vratila možda? Ona je zato misli da svi tako. Jeste, da. I šta je fali, mislim, ona vratiš se u SNS. Ona ličnim primjerom može da pošalje poruku tim mladim ljudima, evo, strave u Srbiji. Uvijek se vratite, budite premijer. Pa da, ali dobro, mi kod nje svako malo, ono, prilikom svakog njenog, ono, javnog nastupa, mi vidimo jedan mali odliv mozga. To svakako. Jeste, da, znači Ana Brnabić manekinka za odliv i za cirkulaciju. Ali meni je super nekako kako ta reč kao cirkulacija, mislim, da li će da zaživi ta fraza, da li će možda još neko to, da li to neki lapsus ili ona danima smišljali kao, e ljudi imam ideju. Imam rešenje. Mislim da sam dobro smislila. Možda bi mogla još neku drugu reč nekako, šta je to što se, ne znam, pojavljuje pa se vraća, možda mogla da kaže perut mozgova. Da. Što je možda bizarno ako ja pričam o tome, ali... Herpes mozgova. Nešto čega ne možda se pozitivnije. U Srbiji nema odliva mozgova, herpesa mozgova. Da, to zvuči dobro. Mozgova. Da, uvek se vrati. Ako ste mislili da je odliv mozgova bizarna fraza,
da. Herpes mozgova je možda... To je nešto pozitivno, ne znam ali što pozitivno je, mislim, vraća. To je malo nepravedno kao odliv mozgova, šta je s telom, mislim... Da, ljudi obično idu da rade telom tamo. Da. U Nemačku. Retko, retko ko ide, da, mislim, nije retko, ajde da ne grešim u dušu, ali dosta ljudi ide tamo da radi neke fizičke poslove, neke njih, takve stvari, ali kao, da, mislim, ne kaže se odliv tela. Da, da, i onda, da, i onda je isto smešno što je ona pričala kako oni sarađuju sa nekim udruženjima naših gastarbajtera u Londonu, u Americi, kao oni tu prilike pregovaraju, ja sad ne znam kako to izgleda, mislim, ti ako si neki Srbin koji živi u Londonu, živi u LA-u, ajde, vrati se. Pa da, da, kao sad ste neko te smara, ej, vidiš što sam... puteve. Vidiš što super nadi bilo, vidi, vidi gučev. Nekako mi je, ne treba ti valjda neka pomoć države da bi ti došli da joj se vratiš, ti znaš gde si bio, šta si napustio, ali pa, možda je da. To taktika da ona kaže, evo, vidi, pogledaj mene, pogledaj si Inšu Malog i mi smo lutali po svetu. Nema, pa tu, da, nema to sreće, dok ne dođeš u vladu... Ne. Da, ja ne znam zapravo šta li oni pričaju na tim sastancima, jer ako se sećate, one njihove kampanje predizborne, oni su imali jedan deo onog videa koji su objavili na društvenim mrežama, gde neki lik kao Jelte, koji je navodno otišao tamo, u stvari glumac, priča o tome kako je on otišao jako davno iz Srbije i sad kad je video kako su u Srbiji lepe fasade, kako je okrečen Beograd, on sad razmišlja da se vrati. A da, to je već bio kao chat, kao neka devojka iz Srbije ubeđuje nekog momka da se vrati. Preko Skype-a, preko Skype-a. Preko Skype-a, da, glavni argument je vidiš ovu našu školu, vidiš kako je sad lepo okrečena. Da, i šta sad, mislim, da li ona njima tamo pokazala slike kao vidi kako smo ovo lepo okrečili, a pazi ovo zgradu. Bilo bi super vidjeti da neko napustio Srbiju zato što njegova osnovna škola ima neke grafite. Da, kao sive su mi... Žao mi, ne može, ne može. Da, sive su mi fasade, ja ne mogu ovo, moram da idem odavde. Zove svaki mesec, je li okrečeno? Nije. Ostajem ovdje. Žao mi je. A treba na više glumaca da se vrati, mene to brine. Ostajemo bez odliv glumaca. Odliv glumaca, da, svi se otiču u Nemačku. Najbolji glumci nam odlaze u Nemačku. Da, sve u svemu jako interesantno to kao kako li je zapravo izgledao taj sastanak tamo, mislim, koje su to neke ono metode ubeđivanja, kako ti možeš da ubediš u stvari nekoga ko živi u Londonu ili u Njujorku, da mu šta ti njemu zapravo kažeš tamo na tom sastanku da se on ono, makar da razmisli o povratku, jer tamo ima sve što ovde nema, mislim, zato i otiš. To je možda kao kad ti ono nude da ti prodaju osiguranje ili Kirby, koje možemo, druže, možemo na kafu na pola sata, vratiš, samo malo popričamo. Ako se vratiš narednih pola sata, dobijaš i... Da, a onda skontaš u stvari da je cena 10 puta veća nego što ste rekli. Ali bitno je i ko ti nudi Kirby. Ako ti nudi Kirby neki koji te je već zajebao za Kirby pre, bit ćeš u fazonu, pa čekaj malo. Ja od Brnabe nikad ne bih kupio Kirby. To ti kažem, da. Tako ona da... bi dosta loše prodavala Kirby kad malo razmislim. Korbu. Moram da razumem kako radi ovaj Kirby. A meni gotivno je ta ekipa tamo gastarbajtera koji se kao bave vraćanjem ljudi, ali i oni žive tamo. Ali malo je kad kažeš... Kad kažeš gastarbajteri, ljudi, ja mislim da nemaju dobru sliku. Kad kažeš gastarbajteri, verovatno pomisliš na neke koji su otišli, ono, ne znam, 80-ih, 90-ih. Da, dakle, šljakeri. Da, šljakeri, ali ovo su uglavnom, koliko ja vidim, neki programeri, freelanceri koji rade u nekim velikim zapadnim firmama. I oni sad imaju to udruženje gde, valjda druge... Gde lože ove neke novčane. Dođite ovde da vam naplatimo porez. Sad ću beži još više. Da, ajde ti se vrati, evo ja ću odmah iza tebe, samo ti idi, tu sam ja. Da, pa ne znam, ne znam kako se freelanceri računaju, jer oni mogu da rade maltene bilo gde da se nalaze. Znači, tamo gde plaća porez. On možda radi, da, on možda plaća porez u Srbiji, ali živi u Nemačkoj. Šta je to? To je onda odliv mozgova, ali telo ostane ili obrnuto. Bitno je samo novčanik da ostane ovde. Da. Ili da uplaćuju samo. Mogu i da uplaćuju, ne moraju sad. Ne moraju se vraćati, ali... Da, ali samo šibnite porez, ono, preko ovih transfera. Postaću vam račun. Pa ne, verovatno se svodi na sve da tu nema ni nekog pretjeranog ubeđivanja da se bilo ko vrati, nego moraš da imaš samo fasadu da si ti nešto napravio. Baviš se time. Da se baviš time. To se oni gobila tih sastanaka kada se kao ispije kafe, ništa se ne uradi, ali kao imali smo 4 sastanka. Priča se kao, može da se kaže, da. To kao Vučić sa Putinom sam pričao 3 sata, kao niko ne zna šta su pričali, ali kao da se lupi recka, tako i ovo, mi smo u Londonu se našli sa našim ljudima u LA-u i evo sve pričaš i to se emituje u dnevniku. Imamo novi put, vratite se. Da. Ne znam šta je ponude.
Pa to je nešto... Ali uvodiš na desnoj strani. Da, to je u stvari naša inostrana ona kreativna industrija. To je neki sličan fazon, kao imaš tu kao neko udruženje koje nešto kao tu bitno radi, a zapravo... A jesu nekog vratili na kraju? Jer ona je rekla da pričaju, ali ne znam... Sigurno se tipa sedmoro ljudi vratilo. Bilo bi super tako da bude u dnevniku vest. Ana Brnović dovodi jednog čoveka. Dovodi ga, dočekuje ga na aerodromu. Odmah ulje na platno, Ana Brnović dovodi ga gastarbajtera u Srbiju. Vraća gastarbajtera. Zar ne bi bio dobar deo strategije i da postaviš na aerodromu neki kao mrežu gde hvataš ove što izlaze? Jer u startu tako preduprediš da ne bi morao da ih vraćaš. Pa, svi oni dođu za Novu godinu, dođu za neke praznike. Tad je prilika da ih prebutiš, da. Pa došli su i za koronu. Jes. Da zajedno proslavimo. E, pa da, zapravo to je negde bio najzanimljiviji taj deo kako ono, mi vidimo u toj koroni našu šansu i kako je to... Dakle, da, ne sad, sad čekajte malo. Kao što je ekonomska kriza 2008-2009 bila razvojna šansa Srbije, tako je sad korona. Znači, ljudi, te zemlje propadaju i to s jedne strane deluje malo bez veze, ali s druge strane gledano, ako ostaneš bez posla i budeš jako bedan i siromašan i depresivan, a ljudi su zaboravili isto i za vreme samog vraćanja ljudi iz inostranstva za vreme korone, ono u aprilu, martu, kako nisu baš bili ti gastusi dočekani na način na koji dolikuje ovde. Više predsjednik bio u fazonu, ako može da dođete, ali sledeće godine, malo kao kasnije, puni smo. Da. Nemojte da dolazite, ono. Da. Tako da čudna dobrodošlica je bila, a sad kad su već tu, sad je kao u fazoru, ej, ajde, nemojte da idete, mislim, okej je i ovde u Srbiji, ostanite, šta fali, vidi put, vidi okrečeno. Vidi nešto. Da. Tako da teško će ih zadržati, ja mislim. Da. Pa znaju, mislim, ljudi da ovi nisu iskreni prosto u tome kao da stvarno žele oni da budu ovde, samo žele da plaćaju porez. Ono. Nešto, ne znam, ti mladi ljudi koriste internet i na tom internetu ti možeš zaista problem. Da pratiš svaki dan šta se stvarno dešava u Srbiji, tako da ti ako odeš na kafu... Ti kao, u svetu, to je još gore. Znaš, tebi prodavac osiguranja može da ti proda neku priču i ti nemaš pojma ništa o osiguranju, ali ti ako odeš jedan, drugi, treći dan da gledaš vesti, malo vidiš šta se u Srbiji dešava, tako da teško možeš te šarmira neko na kafi kao ma Srbije, to je ludilo. Misliš da bi trebalo da više se obraćaju ovima koji ne koriste internet, kao starijima koji su otišli. A šta će nam oni? Imaju dobre penzije. Pa ima, da. Možda neko ako se vrati, pa mu ostane ta strana penzija, pa onda tu stranu penziju troši ovde, to je isto pa biznis. Dobro, može da glasa. Da. To je isto stavka u budžetu, strane penzije. Taj dva mandata da glasa dosta. Da. Odliv mozgova, doliv penzija. Jedino što je problem što njemu moraš malo više da daš od, ne znam, 1000 dinara za glas. Ono, ne možeš tek tako da ih podmitiš da im kupiš glas, moraš malo se istimaš oko njih, ne znam šta njima da daš, ono, uopšte da ih privoliš da glasaju za tebe. Penzionerima? Pa tim bogatim stranim, penzionerima. Bogatim penzionerima, da. Najtežih. Nije baš lako njih ovaj kupiti. Da. Videli smo nedavno predsednika Vučića koji je upisao visoku sportsku i zdravstvenu školu. Inače, ja sam završio tu školu za ono ko ne zna. Ovo je smer trener Niko plivanja. Niko ne zna. Ok, nije, nisam rekao. I bilo je interesantno što smo ga videli na nekim fotografijama da nosi masku, a na nekim ne nosi masku. Sad pretpostavljam da je za RTS, vratno je. Da, maska može se skine, to je taj jedan detalj bitan. Znam, ali ne bi trebalo da je skida. Treba ne da nosi. Ne bi svakako. Tako da možda je time hteo da pokaže da je, ne znam, svestrano, otprilike da može više stvari paralelno da radi jednu drugu. Mislim da je samo bahat. Pa da, a niko ne smije da ga pošalje kod direktora, zato što, mislim, on je s direktorom dobar. Ima jedna fotografija gde se rukuje s tim direktorom škole, tako da šta bi smio, ne bi smio neki ukor da mu da se... Pa to, ali slika sa maskom i bez, zato što neki ljudi vole da je s maskom, a neki su znači šta će njemu maska, on je jak. I onda on uvek napravi obe fotike, pa... Ili ko da ono mogu da ga prepoznaju, stvari, bez maske bilo bi što, ko je ovaj visoki lik? Ko je matori visoki lik sa kamerama? A reci mi, ja ti krio, ti si što u školu, ti si bio baš u toj učionici sedao nekad. Jesam, baš na učionici bilo i tri. E, ti malo krivo sad što nisi kasnije upisao. Pa razmišljam o tome, ja sam relativno kasno upisao, ne baš toliko star kao predsednik, pošto on to stalno pominje, ali jeste, malo mi krivo što nisam sad, baš razmišljam kako bi to onda bilo, šta bi mi šaputao nešto ili, znaš, da bi... Ma da je on košarkaški trener, ti nisi... Ne, ali ima dosta predmeta koji se poklapaju u prvoj godini, dosta predmeta se poklapa, a već tamo druge, treće idu ti smerovi kao usmeravanje. Mislim, ti će do druge, treće. Mene u startu se zanimalo ti ljudi na fotografiji što ti sa maskama, da li su to stvarno studenti ili su statisti ili malo jednih, malo drugih?
Pa ne znam, ali meni se čini ako su pravi studenti da ne mogu baš mnogo pomoći da očekuju od Vučića. Ono, ja, on mi deluje kao onaj lik što ovako krije kontrolni dok radi da ne prepiše neko pogrešno od njega. Mislim da ne šapuće ili šapuće? Mislim da ne šapuće. Ili šapuće tiho i namjerno pogrešno. Pogrešno, da. Ali meni baš fora čima ne nosi masku, možda baš i teo da pokaže kako je altruista, voli sve ljude i onda baš kao hoće da šapuće, jer sa maskom ti sad slabo čuješ, znaš. Plus, on je toliko odgovoran da ne bih teo da neko provali da kao, znaš, često sa studenti imaju neke fore ranije, bubice, pa ne znam, one puškice, a znaš, da imaš vratnu foru, pomeriš masku i kao tu ti piše nešto, znaš, i onda kao, ej, pa kajde, ja da ne ispane da... A znam si blam da te kao trajiš od Vučića, kao ne znaš i kao, kolega, kako je u trećem zadatku? Kako i do... Je li ovo zonski pressing? Ali, malo nije u redu ova situacija, zato što, mislim, on tu sad ne nosi masku, kao kršite mere, ono, koje su propisane od strane države, i istovremeno je student, a istovremeno i poslodavac ovom direktoru. I kako taj direktor sad njega da opomene zbog toga? Mislim, nema šansa, može da ga otpusti. Tako da nije baš prijatna situacija za osoblje škole. To kao kada ono sin direktora kluba trenira košarku tu. Recimo, i onda ga guraju. Da. Guraju mog malog. Da. A sad kad pominjaš to, razmišljam, jel on onda ima i ove beneficije studentske, mislim, nisam davno studirao. A i jede u menzi. Jedeš u menzi pa imaš one markice, to sad više nema. Odlično brcaš jadom, da ne znam da li ima brcaš jade. Dobro, njemu bi dobro došlo da jede malo u menzi, da smrša. Da, dobro mi došlo za Instagram, pošto se stalno fotka na Instagramu, tako to. A znaš što, ja sam gledao tu fotografiju kao to su budući košarkaški treneri i onda sam se pitao da stvarno je onako bizarna fotografija, svi imaju maske. Da, nisu visoki. Dobro, to ajde, nisu visoko, svi imaju maske i onda mi je delalo kao to možda vežbaju, pošto imaš razne vrste napada, odbrane, možda vežbaju odbranu čoveka bez maske, zonski presing na čoveku bez maske, to postoje možda razne neke taktike, pošto vidimo sada da se Euroliga malo, pa neka utakmica se ne igra jer neko ima koronu, možda stvarno budu, onda imali igrači maske, pa treba se pripremi. Mislite da će on stvarno biti košarkaški trener? Što je to baš bilo bizarno. A rekao je kad završi fazu političku karijeru, znači minimum za 30 godina. Za 30 godina minimum. Ja sam odmah kad sam tu vest pročitao, baš sam nešto napisao, to mi vidim da posle još bilo nekih varijacija na temu, ali ja zaista nekako kako često slušamo Vučića i znamo tu njegovu retoriku, kako on za sve greške okrivi one bivše i kako ono spinuje sve priče. Jako bi bilo zanimljivo u nekim konkretnim situacijama na utakmici čuti njega kao ono, treneru, gubimo dva razlike, naše lopte minu do kraja, šta da radimo, pa možda mi gubimo, ali ipak imali smo mnogo pobjeda ove sezone za razliku od onog bivšeg trenera koji je pokrao sve pare. Ne bi mu bio dovoljan minut na time-outu. Da. Bi ostalo 20 minuta. Ako me pitate da li imam plan za sledeći napad, naravno da imam plan i ja ću to vama da kažem, jer vam uvek govorim koji je moj plan za razliku od onih bivših koji samo ćutali i krali kao ne treneru i stiče time-out, bukvalno ko šutira. Svi napadate samo mene, zašto samo mene? Da, reći ću plan u naredna 2-2,5 dana. Da, i onda po imenu, polako Milene, strpite se, zašto prekidate? Što se uvek vidi rezultat, onda to bi ga vratno ukopalo. Ne mogu da laže koji je rezultat. A jeste, ali imaš opet onaj moment kao što se vade kad kažu zašto ne uhapse Đilasa, pa to su Đilasove sudije, onda što smo izgubili, pa to su sudije, one bivše vlasti. Bivše sudije, nasledili smo, da. A da, zamisli koliko on zaista, koliko on uvek traži grešku i krivicu u drugome, koliko bi on posle svake utakmice krivio sudije kad izgubi. Čudan je te njegov san da bude... dečački san da budeš trener. To niko klinac nije želeo bude trener. Da, ko će bude NBA zvezda. Luda kao, ja ću vama da naređujem jednog dana. Znači, oće se igraju. Ko bi mu bio pomoćni trener, znaš, pošto mislim, niko nema ispod njega, znaš. Pa da ima nekog onog imaginarnog, sećate se prijatelja ko mu uvijek nešto dobacuje sa terase, pa ne znam odakle, pa otprilike, znaš, nije bi nešto komunicirao. Definitivno bi imao neko koji bi bio... On voli da ima oko sebe ljude koji nemaju blage veze ni o čemu. Voli da bude tu glavni, tako da bi verovatno imao neku dvojicu, trojicu koji ne znaju pravila košarke, koje otprilike znaju rukomet. Ali to je baš čudno, mislim, većina klinaca da... Muta, da. Muta ga je podržao izborima, inače, to listo. Pa dobro, da, ima smisla. Ali većina klinaca, kad smo mali, ono, želiš da budeš, ne znam, astronaut, to ti ono kao, želiš da iskusiš nešto neverovatno potpuno, kao, ne, ja hoću da maltretiram klince, ono da im... Ovo što mi ne daje da si igram sudan. Ali, znaš, ali što kažeš, uglavnom su te želje nešto što je teško da se ostvari, kao ne može niko da nas da bude astronaut, ali kao on je imao neku želju koja nije baš toliko nemoguće da se ostvari, pritom nije imao želje da bude trener u NBA ligu, nego da trenira klince. Mnogo je lakše biti trener klinaca nego predsjednik države. Da, ali možda je to u nekom trenutku njemu izgledalo potpuno nedostižno iz neke njegove perspektive i kao to mu je bio san. Ma njemu nisu dali da se igra s njima i on je kao, a vidjet ćete jednog dana, platit ćete vi.
da vas treniram. Moguće da je to, ali moguće sam što razmišljam, on je hteo da nekako zaokruži porodičnu priču, jer on ima sina koji je tako navijač, barem se druži s navijačima, ide po utakmicama, doduše to su neki drugari, što bi rekao navodno. Predsednik. Ali čekaj, rekao je on da ne zna pravila košarke, njegov sin. Ne, ali ima, pa dobro, ne znam, ima navijač. Ako si ti košarkaški trener i tvoj sin ne zna pravila košarke. Ali može njega da trenira onda. Ali pazi, on ima, znači, navijača, ima brata koji je igrao košarku i sad se plus nešto smuca, navodno, po klubovima za Zvezdu. A i on je igrao. I fali samo trener, znači time zaokružuje političku, ovo, ne političku, nego trener. Celu ekipu da ima. Da, ali dobra je stvar što videli smo da su ga ljudi masovno isprijavljivali u stvari zbog te maske na onaj broj na Viberu koji je nedavno otvoren i sad baš su objavili kao ne znam prva dva dana da je stiglo lupam sad 190 ili koliko već prijava, od toga je kao 40 neosnovano. Ja sad razmišljam šta je to, koje su to prijave neosnovane, da li je to kao sve što sve kad su ljudi poslali fotke njegove i iz te škole, to je kao neosnovano. Možda se računa ako svi oko tebe, bukvalno svi imaju masku, onda možda onda na taj način nisi, da. Oni tebe štite na taj način. Da, da. To je 99% kao ono krdo. A i sada u prvom redu, znaš, možda kad možeš da pričaš da, da ne pljuješ. Da, pritom da, nije on bio sam tu na predavanju, on je računajući ove studente, bila je tu i njegova savjetnica za medije, Suzana Vasiljević, ja, isto je to pitanje bilo, kao šta sad ona tu radi. I ona je upisala. I ona imala masku, neki kompromis napravila, ali imala masku nešto na pola, ono, donju usnu, ispod nosa, pokrila, da, gore, da, nije, na bradi. Ona je zaštitila bradu od kraja. Da, da. Ali u toj školi ima još smerova, znači pored sportskog trenera imaš i sportski menadžer, sportski fizioterapeut i medicinska sestra postoji. Mislim da je to. Jer kao pomažemo oko svega. Mislim da je promašila predavanje, kao je ovde za nas. Ide za njim, navikla da ide za njim. Oko svega. A sad kada mislim da tu imaš i dosta predmeta, čak i mi smo imali nevezano što smo sportski treneri, znači komunikacija, PR, marketing, tako to. I sad zamislim njega kome neko treba da predaje o PR-u i komunikaciji. Izvinite, molim vas, ne, sad ću ovdje izađenu. Bilo šta, bilo ko da mu predaje. Se javi neko, znači svaki put on se javlja kao, ok, ja bih volao da gledam neki ispit na koji on izađe. Baš bih volao da vidim kako on izvlači pitanje, kako on priča. Pa i predavanje bi bilo zanimljivo, mislim, nevjerojatno da sad on njega, on nekog sluša da mu neko nešto priča, da ga podučava nečemu, jer on je navik uvek da on bude u centru pažnje, da on priča, da on drugima drži lekcije i to najčešće netačne podatke ljudima daje. I sad kao on treba tu da sedi, ono, ne znam, sat vremena i da sluša predavanje nekog profesora. Samo obećava, bit ćete super treneri, imat ćete sve, ne znam, neke pehare, ali ono na kraju niko ništa, svi pogrešno saznaju, pošto još ti kažeš laže. Najgori trener ikada. A ne znam šta je on treba postigne tačno ovim, kao da se približi mladima, ne znam šta, ako je PR, šta je ideja, pošto samo bizarno izgleda. Da, možda neko istraživanje javnog mnjenja došlo i kao šta je ono što mladi žele od političara da bude košarkaški trener. Da, kao to... ok, rešeno. Ne, ne, to je zanimljivo, ja se sećam i to mi je jako žao što nema na YouTube, jer nekako toliko je bizarno ta njegova priča bila da mi prosto delo da ljudi ne mogu poverati, ali tačno, ja sećam se pre mnogo godina, je bio kod Olivera Kovačević, mislija je bila Klopka tada valjda na BK, to su bili neki beogradski izbori, kad je on bio sa Đilasom, se tu borio i izgubio je, ali on tad verovatno shvatio kako mu fale mladi, kako njega vole stariji ljudi i onda je hteo da vidi šta je to što mladi žele da čuju i to je bilo nekad 2004-2005 kad je bilo dosta popularno ni urban experience i tehnokultura i ostalo i sećam se on koji priča, pitanje bilo kao da li istina gospodine Vučiću da vi jako volite tehno muziku. Ja rekao da, istina je. I jako mi je žao što sada pred nekoliko nedelja nisam uspeo da odem na Urban Experience na nastup velikog majstora Karla Coxa. Stvarno je to rekao. Stvarno je to rekao. I to kad ja kažem ljudima, svi su fazon, aj dobra, ne zajebavaj. Stvarno je to rekao i ja sam to tražio na YouTube-u i nema toga, ali da, o njemu je neko rekao. Da, ako neko gleda sad, nek ima to. Ako neko ima neku videokasetu gde to ima. Sledeća DJ škola za njega. A vidi smo kako džuskano, znaš da ima onaj neki talna pitanja. Pa jeste, možda otkrije trap muziku. Baš melandoliko deluje. Pa da je otišao na Urban Experience i onako džusko izbacili bi ga na polje. Prebili bi ga tamo. Wow, šta se desilo? Ovo potpuno drugi ljudi sede. Kakva je promjena? Ne kažu džabe da je to magija podcasta. Apsolutno. Tu je naša koleginica Elisaveta, ćao Elisaveta. Ćao Marko. I pričamo o Vučiću na Instagramu, gde je Instagram, tu si ti, pa reci mi, jel pratiš predsjednika na Instagramu? Zato što generalno ne želim da pratim njegov rad toliko, ali da, ne mogu da izbegnem te objave, nažalost.
I malo pre ste pričali o tome, o toj njegovoj potrebi da nekako privuče mlade i da im bude nekako prijemčljiviji. Pa, gde su mladi, tu je dakle i Instagram. Pored nekih klasičnih PR saopštenja koje ima predsjednik na svom Instagram profilu ime i te neke jako bizarne fotke koje bi sad trebalo da pokažu njegovu toplu ljudsku stranu. Čekaj, nije te privuklo, ti si mlada. Ti si odveljivo najmlađa, ništa. Ne, nije me uradio na pravi način, moram da priznam. Ne radi me Vučić, ali nažalost. Nije čak ni topla ljudska strana, nego ljudska strana. Pa, ajde da kažemo samo strana. Strana, da pokaže i tu stranu. Tako je, zato što, znaš, kao, imaju baš onaj klasičan social network pristup, dakle, sad ćemo mi tu smislimo neke teme i onda ćemo okviru njih sami da pišemo. I sad, kao tipa, šta predsjednik radi posle sastanka, kako predsjednik mazi kucu, predsjednik uživa u vinu, ali... Predsjednik opet jede. Ali u svemu tome zaboravljamo da je on toliko... nekako ne antipatičan, nego nekako ne mogu kažem ni fotogeničan, ne, samo nije. Ali duks mu lepo stoji. Da. Pa, recimo. Ja volim samo da se vratim, izvim, na početak tvoje rečenice. Ne pratim Vučića na Instagramu. Dalje. A sad si sve ispričala o njemu. Ipak dobro, ja sam profesionalac. Da, ti je to malo guilty pleasure. Kada želim da mučim sebe, ja. Ali to se ti imaš neke te ljude koje ne pratiš, ali povremeno baciš pogled da vidiš šta radi. Kao šta, vidi ga ovaj kreten, kao šta radi. Da, Vučić i Kim Kardashian. Da. To je ta kategorija. To je prvo poređenje Vučić i Kim Kardashian, ikada, u novijoj srpskoj istoriji. Ali ne i poslednje. Naravno. Pa dobro. Ja priznaću ti, ja ga pratim zato što imam neki satirični, neku stranicu, ono, Budućnost Srbije, gde često radim montaže. Si neki komedijaš, a? Satiričan, neki humorist. Da, i pratim sve živo. I dešava mi se nekada slučajno lajkujem, jer on često u karuselu ubacuje one fotke po milion Suzanom Otokaču, ja tako kako brzo, ono, kao scrollujem, tako kad nešto uradiš dva put brzo, ono kao lajkujem, da moram brzo da odlajkujem, molim Boga da se ne vidi da je ostalo dole. Ne moraš da se pravdaš, mislim, neki put je okej da ti se svidi šta radi predsjednik i da ga... Probao sam da se izgovor. Meni se svidi nešto što on radi. Meni je, recimo, jedno, mislim, teško je napraviti kao listu najbizarnijih fotografija, ali sećam se, ovog leta je bilo baš toplo, da li je bio neki avgust mesec i bilo nešto 35 stepeni i on je objavio onu fotografiju kako jede lubenicu, ali što jede lubenicu, svi jedemo lubenicu, leti, ali on je sedao na onoj terasi gde nema nigde... Na terasetini gde sam potpuno, onako baš jako tužno, onako kod tebe krug od 20 metara nema žive duše. Nigde lada, što nema žive duše, nigde hlada i ti u košulji tako sam sediš na 35 stepeni u podni i kao jedeš lubenici, super ti. Mislim, to je baš ovako... Baš da strašujuće fotografije. Pa sećaš se kad smo videli onaj video kad jede jabuk, ono... Prosto nekako to su teži. Ja mislim da je predsjednik robot. On ne ume ništa da radi. Neki put mi je stvarno, deluje mi kao on treći kamen od sunca, da je tek došao tu i da kao sad izučava te neke stvari koje svi mi radimo. Šta vi zemljani radite, leti, jedemo lubenicu? Jest. Dajte jednu. Mislim, ali ako se sećate, postoji i onaj video njega kao klinca kad priča o nekom šahovskom turniru, ima to na YouTube-u, ukucajte Vučić kao dete. Je o šahu ili o košarci? Ili o košarci, ne mogu sećati, ali mislim da pominje i šah. I čak i kad je bio dete, moram da kažem da je prilično delio onako kao robot. Tako da, ja nisam siguran koja je tačno to tehnologija, ali i dalje onako sam malo sa... Gledam sa oprezom, da li je ovo pravi čovek ili je ovo ipak vanzemaljac, robot ili tako nešto. Ja znam zašto on pokušava to na Instagramu sve da uradi, zato što to se uklapa u celu ovu filozofiju catch all. Da. Da moraš, nemaš ciljnu grupu, nego svi su ti ciljna grupa. Bukvalno svako ko ima državljanstvo i ko može da glasa, on je ciljna grupa od 18 do... Dobro, ali to je ta neka... priča koja je bila ovde još i za vreme Tita, ti si imao te snimke pre ono filmova Tito u lovu, Tito na ručku, Tito igra golf, šta je bilo, tako je to neki nastavak toga, ali da, meni je zanimljivo kako je on malo bukvalno shvatio, mislim, da li on ili Suzana, komu već vodi nalog, kako je malo bukvalno shvatio to neko opšte mesto, kao na Instagramu se samo kači hrana, on svaka druga fotografija ima neka hrana i to je takođe zanimljivo kako on stalno priča da on ne jede, naporno radi, nije još niclu, ona svaka druga fotografija jede,
ali jede uglavnom neka narodska jela, to ne znam da ste primetili, znači nema sad nekih tu skupih vina, nema tu punjenih nekih, lignji, nema i brancina i čega god, nego su to ono šta je već jeo, neke, šta je već jeo? Grašak neki. Grašak, baborani, patvonjički pasulj, tako neka jela. Pali da, hleb, masti, aleva. Da, ne možeš da pogrešiš sa hranom na Instagramu, realno. Ne možeš mnogo, mislim, niko ne mrzi hranu. I kad vidiš da neko jede hranu, pa misliš, o, pa ovo je čovjek. A to čovjek. Su ta identifikacija, kao, wow, Vučić jede boraniju, ja jedem boraniju, pa ajde ja glasam za njega, imamo nešto slično. Ja se plašim da to neki put i uspe. U smislu kao da ljudi malo padnu na to, kao, da, pa vidi, i on je ipak, i on je samo čovjek kao i ja. I živi životom nekim, bukvalno istim kao i ja što živim. I nije imao para danas za neki bolji ručak, pa je skuo boraniju. Kao jest, ja, da, mislim. Ima, ali, izvini, mene iskreno na Instagramu, pored svega ovoga, zanima kad već prati trendove, u kom momentu Vučić kreće da koristi filtere, bumerang, stikere i ostalo. Možete zamislite, na primjer, Vučića koji sad radi selfie sa nekim onim, pa kao cvetići mu izlaze po baloni, pa onda ima malo ono stiker Friday, yay i ostalo. Jer, realno, ako je na Instagramu, ne treba samo da kači ove generic fotke, izmi, nego treba malo ne da... Ne može Friday da se raduje petko, jer on radi non stop, on nema slobodan dan, njemu je svaki dan ponedeljak, to mora sadaš. Nije mu teško da radi, nema čemu da se raduje. Znači, petak je ima stiker Monday, drugi. Yeah. Da. Pa dobro, da, ali onda on može da bude druga vrsta influencera, dakle to, motivacija, samo rad, nema spavanja. Life coach. Mislim, pazi, on, ako bude takav influencer, on realno može onda da reklamira neko energetsko piće, znači sve povlači jedno sa drugo, znači on ne spava, treba mu nešto da posto drži tu snagu. Ali ima i on par fotografija sa, jel, Coca-Cola pije ili diet, ili koje beše Coca-Cola, Zero pije, čini mi se. Očigledno nije uradio dobar posao, čim misli zapamtio. Možda mu nisam ciljna grupa. Da, ali ja mislim da definitivno ide ka tome da postane influencer, znači to kada se fotografiše na toj terasi, moguće te da privuče ove, kako se zove, što kozmetičke, odnosno industrije kozmetike sa kremama za sunce, on je sam ono 200 stepeni, pa možete sledeći put da ga tu angažuju. To bi supravo, Vučić, Lubenica i Nivea. Pa da, Nivea kao reklama, ili ne znam šta još ima, ovaj Dux koji je onaj beli, ja sam iz toga, ljudi su provali koja je to marka, ne znam, možda će krenuti da pravi sponzorisane ove postove. E sad, jedni problem koji tu vidim jeste što sad kreću te influencere da gazi ovo iz poreske fazone, plati porez influencerčino, zato što tako da možda će malo se povuče, znaš, i njega će to da ga hvata, znaš. Da, Rebno će ga ozbiljno ako bude. Pa, možda ovo kolega naš što je napisao tekst na njuzu da influencer ponudio da reklamira, možda on bude taj influencer koji će reklamirati ovo plaćanje poreza. Znaš što je nezgodno jedino kod njega, kad bude radio one TB throwback, ne može da ide dalje u prošlost od 2008. Znači, pre 2008. je sve veliki no-no. Ne smeš da ideš. Ili kropo je tako da nema šešelja, ono kropo. Da. Ili ne može da radi onaj Years Challenge kao, jer ne može da pokaže šta je bio pre 20 godina. On nije cool. Da, to je kao... Ali mogo bi da uradi ovo sad, how it started, how it's going, to je novo, video sam, kao how it started, Vučić nosi onu gajbicu, radikalima, how it's going, evo ga sad, jede. Njemu nose gajbice dok on jede pasulj. Možda nosite gajbice, ali nemojte nikad zaboraviti da možete da postanete predsjednik, samo budite ja. To je tako motivacija. Da, to je ta. E, vidio sam da je okačio i fotku onog psa, koga ne možemo reći baš mazi, ali stiska onako dušu. Nešto mu radi. Da, i sad razmišljamo, jeste primetili da nema odavno ovog paše, psa koji mu je Putin poklonio, tako da moguće da je Putin zbog toga video Instagram i fazonu, brate, kao, znaš, kao šta radimo psu, ide moj paša, raspitao si, nema, i otkazao čovjek posetu u Srbiji, moguće zbog toga, kao, brate, to se, to se, to je sve, uklapa se u ono da on radi sve stvari samo jednom, znači jednom je primao građane, jednom je imao tog pašu i pomazio ga. Jednom sam jeo lubenicu. Jednom je sve stvari uradi po jednom, nema ponavljanja, osim ovo kao kad izađe pa ne znam nijesam. Da, jednom je otišao na predavanje, zaista ne vrlo će nići na predavanje. Ne, sve se uradi po jednom, to se snimi i kao računaš na to da ljudi će ovaj zaboraviti. Ali za to nije 21. vek, to jeste poenta, ti odeš negde i slikaš se, okačiš i ćao zdravo, sad će ti gledaš neki trg od put, nekako putuješ.
samo jednom da nosi onaj duks beli, to je samo jednu fotku da ima. Možda ga prodam kao nov duks. Pa možda, ja mislim da je to fazan da je pitao sina Danila, opet ja malo porodici, izvinjam se, ali ovo, ništa strašno. I onda kao, pošto on stano, on sad govori... Samo je prosto strašno. Neću se ništa da se malo plaši. On je sam rekao, molim da se ograđujem se, on je sam rekao da ne znam, sin Danilo ne zna šta je vodomer, ne znam pravila košarke, ne uči jezike, blabla, znači prosto ga je ono drukao bez potrebe. Tako da pretpostavljam da sad i ovde isto, pošto taj čovjek, njegov sin, stvarno ne zna mnogo, onda mu je dao, znači, ali evo ti super neki duks, kao si sigurno da bi beli duks super, ma da, strava je, znači, dobro, okej, uzeo sam beli duks i pojavljujem se po Beogradu na vodi. Ali zanimljivo je na toj fotografiji, ne znam da li to na Instagramu ili su negde u medijima se pojavila ta fotografija, on obukaj taj beli duks sa kapuljačom, što je stvarno nekako smeš u tim godinama i uz njega koji je takav kakav jeste da nosi, kao vjerojatno i želje da bude cool, da ga mladi shvate. Ali i dalje on šeta kao deda, ne znam da li ste videli fotografiju, on šeta sa rukama pozadju, onako kao deke na kališu i tako penzionerski šeta u duksu sa kapuljačom, ona isto druga najbizarnija fotografija posle one sa lubenicom. Zato što njemu uopšte nije lako, on mora u isto vreme da bude primamljiv i ovima što imaju 18 godina i ovima što imaju 70 godina. I sad to sve u jednom čoveku je jako nezgodno, diktatorima nije lako. Morate da shvatite da... Malo si priča o njihovim problemima. Oni imaju ozbiljan problem, jer ako gradiš kult ličnosti, ti si samo jedan čovek, a moraš da se svidiš svima. Mislim, i ti to imao taj problem, ali malo ga je rešio tako što je vladao 40 godina, pa je onda imao, jeli, i on kao 30-godišnjak... Nisi imao kao... neku alternativu, realno, tako da i to isto pomaže, jeste, da budeš na vlasti. Jeste, ali... Da, u stvari moja poenta je bila da Titu nije bilo lako. Barem nije nosio beli duks. Zamislite kako je toj osobi, ja kažemo da ako ga Suzana slika, ti, znaš ono kao drugaricu kad slikaš pa kao ona kaže jel sam lepa, kako sam ispala, kako ti vam čovjeku kažeš predivno? Ja mislim da on nema, da uopšte je prepustio je Suzani da ona odlučuje sve. Znači ništa on tu kao pravi se da ga to ne interesuje i Suzana ti slika i ti kači šta god hoćeš, tako da ona ima tu zapravo svu slobodu. I pomirio se sa time da nije lep i da nije zgodan i onda je baš možda zbog toga tako nekako... Pa ne, on je u fazonu kao ja sam odveć star i ne mogu da se bavim ovim Instagramom, bavi se ti Suzana koja si godinu dana by the way starija od mene, ali nema veze. Ali bolje gledaš. Ali to je zanimljivo za godine, što Vučić godinama ima taj imidž kako je on jako star, on je prastar i to sve, ali zanimljivo kako on nikad nije rekao koliko ima godina. Da li ste vi ikad čuli Vučića? Ne. On dve stvari nikad nije rekao, koliko je platio tu jednu garsonjeru, to čak ga pitaju dobro koliko ste platili garsonjeru, malo je to bilo, jeftino je bilo. Ne voli te brojke, voli ove druge brojke. Ne voli te brojke, znači koliko je platio ne kaže i koliko ima godina ne kaže, ali ja mislim zaista ljudi veruju koji gledaju RTS i Pink da on ima 65-70 godina. I a ovi onda, koji gledaju Instagram veruju da je mlad. I to nije lako, sad ti godinama gradiš imidž da si jako, jako stari, sad preko noći hoćeš da imaš duksa kapuljačim i kao jo, gde ste klinci, gde je skate? Ja vam kažem na basket. On ima ozbiljne probleme. Wow, opet se sve promenilo, ne znam šta se događa, znači ovo je ludilo podcast. Sljedeća tema nadovezuje se prilično logično na Instagram, znači idemo još dublje u bizarnost. To je TikTok, naravno, najnovija mreža, ne znam da li je najnovija, ali jedna novija popularna mreža koja se pojavila možda čak i prošle godine, nebitno kad se pojavila, uglavnom jako, jako je bizarna i jako je popularna odjednom, naročito među klincima. I ljudi su na njoj naravno popularni zato što su uglavnom goli, koliko sam ja mogu da primetim kad sam imao tu aplikaciju, morao sam da je izbrišem zato što, ne znam, deluje mi previše nekako bez veze da se ja tu uključujem među mlade koji... Kako nećeš da se skidaš go? Pa ne, em neću da se skidam go, em neću da pravim nikakav sadržaj za decu, em mi deluje malo creepy. Nećeš challenge da radiš ono? ne želim uopšte da gledam tu aplikaciju. Neki ljudi odavde su postali ekstremno popularni na toj mreži i sad se desio taj skandal da je neka škola zvala jednu tiktokerku da održi predavanje, ne znamo na osnovu čega, u jednoj školi u Mladenovcu. To predavanje nikad nije održano zato što je izbila je ono, otprilike rulja klinaca, stampendo je izbio i to je sve moralo da bude otkazano. I sad velika je kontroverza
odnosno veliko je pitanje da li TikTokeri i bilo kakvi influenceri imaju šta da traže među klincima u nastavnom planu i programu. Mislim da se na to svodi. Ok, boomer. Pa dobro, ne samo to, ja moram da se nadovežem na, dakle, bura se digla, ja sam pokušao malo da istražim i jako su oprečne informacije koje možete nađete u medijima. Dakle, s jedne strane, ona je trebala u okviru dečije nedelje u Mladenovcu da održi predavanje, pa onda ona kaže nisam došla da održim predavanje, nego da se družim s decom. Onda moraš kaže, da kažeš malo nešto i o samoj TikTokerki. Molim te, da, hoću, ali samo da i onda, samo ovo da završim, dakle, i onda ona kaže, ok, ja sam pozvana da održim predavanje iz sporta, pa onda u sledećem kaže, ne iz sporta, nego o socijalnim mrežama i kako da uspeju. Naime, ona, pored toga što je naša jedna od najpoznatijih TikTokerki, ima 1,5 miliona pratilaca na TikToku i skoro 500 000 na Instagramu, ona je i Miss Azije, Miss Telegrafa. Kako može bude Miss Azije ako je iz Evrope? Ne znam. Dobro. Zanimljivo. I ona je sportiskinja, dakle ona se bavi taekwondom. Dobro, a da li je taekwondo ono što je izazvalo toliku popularnost? Pa, da budemo realni, ne. Zato što, pored toga što ona koristi tu svoju nogu koju može da baci visoko, ona ima izrazito, kako bi mogla da to lepo kažem, provokativne fotografije na društvenim mrežama. Ona čak kako je ambasador sporta i zdravog života i prirodnog, jel te, ona niti izgleda prirodno, niti se nešto sad tu buse u prsa da na Instagramu promoviše zdrav život, šta više promoviše energetsko piće, a pored tog sporta koji takođe žele da promoviše, ona ima masu seksi fotografija koje nisu samo seksi, nego su onako, kako to... Ali pa, ti misliš da ona nije postala popularna zbog noge, nego zbog drugih delova tela? Pazi, ja zaista nemam problem sa time da jedna sportiskinja treba usput da bude i seksi. Nemam, i da treba bude dobra riba. Ona, samo ne vidim da kao takva, kako sada izgleda i kakav sadržaj objavlja na društvenim mrežama, treba da bude relevantan uzor za decu. A kako to nogu? Kažeš, ima neku nogu kojom šta, to donosi neku nogu veštačku? Ne, ili šutne nogu? Nešto svojom nogom i kao haha, tri. Razgibana je dosta. A, kao može Đoković. Da. A, dobro. I mislim, još bizarnije tu cijeloj priči je što kao škola dovodi tu sada devojku da ona održi predavanje. I ona u jednoj izjavi za Blitz, na primjer, kaže, ali eto, deca nisu mene htela da slušaju, nego su samo htela da se slikaju sa mnom. No shit, mislim, kao, pa to je jedno zbog čega te vjerojatno i prate, zato što si to dobra ali, riba koja se tu nešto slika i pravi neke forice, mislim. Ali rekla je da će da održi neko, odnosno, da li je škola rekla, ne znam nijako, organizatori, da ona treba da drži neko sportsko predavanje, koliko sam ja shvatio. Ništa nisam na kraju to... Pa zato što imaju oprečne informacije. Da, to je problem, da što niko zapravo nije razumeo u kom je ona svojstvo došla tu, jer ovi nisu očekivali da će da ispadne tolika bura oko celog događaja i kao, okej, dođe, ona malo se slikaju deca sa njom i kao, to je to. A onda kad su videli šta je ispalo, onda su morali da nađu neko opravdanje, pa kao da li je došla zbog sporta ili nije došla zbog sporta, da li je došla kao TikTokerka ili kao taekwondo majstor, i to je na kraju ostalo tako da visi u vazduhu. A mislim, to je super pokazalo, zato što čak i ako su želeli da kako naprave tu priču da je ona sada tu neki relevantan lik koji ima šta da kaže, oni su zapravo na delu dobili... Da nema, da niti verovatno ima, niti ko želi da čuje to što ona želi da kaže. Nismo joj dali šansu. Nismo joj dali šansu i on sad mora da se obraća naciji i dalje preko TikToka. Pa kraju, i Instagrama, izvini. Je ona pričala o taekwondu ili samo slušala? Ne, nije uspjela zato što je deca su nagrnula, to nije bezbedno, naročito ne u doba korone. Zanima ih taekwondo. I onda su morali da je evakuišu odatle da je deca ne bi iznječila. Pa
ona, ona je krenula da već da se brani od dece, da ih šutira u glavu. To nije logično. Kakav je to tek onda je uglavnom odbrambena tehnika, koliko ja znam. Pa problem je to što ona nije baš tipična tiktokeruša. Ovaj... tiktokeruša? Da, isto da uskladimo naziv. Znači, da li je... Tiktokerka. Ovaj, nije tipična tiktokerka zato što ima neko još zanimanje pored toga i onda je to unelo zabunu, u stvari. Većina ljudi na TikToku ovaj, to su kao, mislim, prave sadržaje za TikTok i ti nemaš sad neku zabunu oko toga, na primjer, kao što, mislim, ovaj mali, kako se zove, Baka Prase, recimo, na YouTube-u, on je samo to, YouTuber, Baka Prase. Igre i igrice, da. Da, i nemaš ti tu dileme sad, kao, da, koje mogu da te zbune, kao, zašto je on negde došao, on je došao u, ne znam, neki tržni centar. Ne diže nogu, ono, da. Da, zato što je, ono, YouTuber i to je to, da. I ovaj, ali ovde je to unelo zabunu što ona opet ima nešto čime se bavi i koliko sam shvatio, čak nije ni loša u tom tekvondovu. Ovaj, ne, ona ima medalje, osvajala, to je neosporno. Da, osvajala medalje, predstavljala je zemlju čak, mislim, ali kao to je sad unelo zabunu ovaj, u celu ovu situaciju, tako da... Ovaj, pa da, zato što njen nekako, evo ja kao žena, kada gledam sad ovaj njen Instagram, šta ja tu vidim, znači da je abnormalno mršava, da ima napumpana usta, da izgleda kao da ima 30, a ne koliko ona je studentkinja ekonomije. Niko ne zna koliko ima godina, meni je malo problem da komentarišem ove slike, jer šta ako je maloletna. Pa to bi onda bio još veći problem, pošto pored sisa i dupeta, tebi nije problem maloletna, da komentarišiš. Pa ne, meni baš, ja baš imam problem sa ovim, iskreno, zato što... Ali moram ti kažem da ništa od toga što si navela nije protivzakonito. Nije, naravno, samo je pitanje da li, jel ona stvarno onda veruje da ovo je kao primeran uzor deci. Nebitno je šta ona veruje, bitno je šta mi ovde se dogovorimo. Aha, da verujemo. Da. Okay. Čime je takva sve, kako si ti nabrela, znači da muškarcima, dobro. Problem je u stvari što mi ne znamo koje ona vrednosti htela tim klincima da komunicira, jer nije stigla da im to iskomunicira, oni su je tu saleteli ispoje ono skandali i morala je da ode odatle, znači nije stigla da kaže ja ću sad da vam pričam kako da udarite nogom ono, ne znam, limenku na nečijoj glavi, ili ja ću vama da pričam sad kako da niše ga napravite milion ljudi na TikToku. Ali da, znaš mi još što mi je još zanimljivo, što škola dovodi TikTokerku da deci drži predavanja, što bi meni bilo kao poruka, ne morate da učite ni škole, treba da budete samo popularni na TikToku i zarađivat ćete pare. Znači, više nije ono kao pre što su nas učili, uči školu da bi mogao da se zaposliš, da bi mogao da imaš pare leba da jedeš, da bi mogao ovo, da bi bio pametan. O, ne, nego, brate, možeš samo da učiš kako da, ne znam, razbijaš limenku sa nečije glave i da imaš milion pratilaca na TikToku, zarađivat ćeš pare i to ti je dovoljno. Ali i to što si rekla sada sve je tačno. Pa da, ali da li škola, ne, to jeste tačno, ali da li je škola ta koja će sada da to, što onda škola postoji? Škola je napravljena za vreme pre interneta, sad sa internetom škola nema više smisla uopšte. Pa što onda umjesto latinskog nemaju TikTok? Pa trebalo bi. Ili umjesto hemije Instagrama? Trebalo bi, ja ne znam zašto sam ja uopšte imao latinski. E, ljudi, zvučimo kao najgori boomer, ja da kažem. Znači, ajde pogledamo pa, sa posle strane. To je pojenta, da pogledamo sa posle strane. Znači, ima posla ko hoće da radi. Ima posla za TikTokičare, je li tako? Oni vratno najmanje čekaju na birovu. Ne zvučimo kao boomer, ja kao na birovu. Znači, šta to znači da najviše čekaju ovi Facebook, to je kako se zovu, Facebookari, ne znam, Whatsapperi i to smo svi mi ostali. Pa dobro, to ćemo sad da vidimo da li imaju posla kad budu platili porez. E, da. Čekaj, zamislite da je recimo na Tinderu i da je zvezda Tinder, da je Tinderuša i tako to. Što onda bi došla vratno u srednju školu, ne u osnovu. Kako možeš da budeš zvezda Tindera? Pa ne, pa. Ali bi se nju školci odlepili u fazonu, dođi kao kod nas da nam kažeš, to ne možeš ništa da pričaš. Da, ali stvarno, šta je sledeće? OnlyFans. Da. Da. Mene, ja moram da kažem, malo me zbunjuje od ovih 1,7 miliona pratilaca ili koliko si već rekla da ima. Vidim da su većinom deca. Zašto se deci sviđa nešto što je porno, nešto što je seksi? To mi je totalno onako zbunjujuće. Da li deca nju prate više zbog tekvonda, a ne manje zbog... Šta mislim? Ja sam malo pratio TikTok, moram da kažem da stvarno sve što je tamo iole, ono, ajde da kažemo,
na bilo koji način edukativno, to nije nešto što će biti popularno u smislu kao ta tekvondo, njena ono, dimenzija, mislim da je sigurno ne prati, najveći broj ljudi je ne prati zbog toga. Da, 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 a moguće da onda to i nisu deca koje prate, nego ljudi koji... Pa dobro, ima manijak razniku. To, ima dosta... Manijaka. Da, na TikToku ima dosta manijaka. Pa da, to je zaključak ove... Društvena ove mreža za manijak. Zaboravili smo da pomenemo jednu bitnu stvar, a to je da postoji još jedan sloj ispod ovoga, a to je da je ovaj koji je pozvao nju u školu je neki SNS opština. A da je ona sama potpisnica? I ona sama je potpisnica onoga... Da, verovatno je to zapravo bila ta neka kombinacija, ja ti nabacim neki posli, uzmeš neku kintu pa da podelimo i tako to, mislim kako inače idu te kombinacije ovde kod nas. Ovi samo verovatno nisu očekivali da će to toliko da eskalira, da postane ono nacionalno poznata priča. Da. Mene zanima i da li stvarno nije uzela kintu, pošto je pričala kao da će ona naravno to da radi besplatno, jer je njoj... Što se rugaš? Pa dobro, da. Ne znam, zato što... Bilo nam je potrebno. Bilo nam je potrebno. Ne, zato što sam malo pod utiskom ovog njenog videa koji je kao sada neko PR saopštenje povodom skandala. Aha, video koji je izašao nakon celog skandala. Tako je, gde, mislim, pokazat ćemo vam, znači ona izgleda kao voditeljka vesti, i ona čita stanje na putevima. Čita saopštenje koje je zapravo kritično prema celom... Tako je, ali potpuno... Ako prema javnosti. Pa da. Dobro, znaš šta, mislim, tako i Vesić, ono kad je otkriveno ona jelka od 83.000 evra, tako i on rekao, pa ne, mi to nećemo da platimo, to ćemo mi da dobijemo besplatno od ovih, tako da to je klasičan ono krizni PR. Uvijek se obrne na to, uvijek se obrne na to nekako da nisi dovoljno patriot. Ne voliš TikTok, da. Ne voliš Srbiju. Da, i zanimljivo je kako je ona tako mlada, možda je zapravo to taj Vučićev influence na Instagramu, kako je ona tako mlada uspela tu retoriku SNS-ovsku da inkorporira u svoj ono dvominutni video i izlaganje. Možda je zato htjela u stvari decu da podučava kako da steknu te neke sposobnosti da postanu aktivisti stranke, kako da oni budu budući ti na listi 1000. No, ali to stvari, i to i to i... Strano, ja verujem da postoji podtekst koji su zapravo i hteli da izazovu, a to je da deca kao krenu ka tome da i sama deca na kraju krajeva zavole vladajuću stranku. Mislim da ima i toga, nažalost. Dobro, sad kad smo ugazili TikTokerku, da pređemo malo na vesti iz kulture. U kapetaniji u Zemunu je održana, to jest bio ono pokušaj održavanja izložbe Novo doba i šta se desilo, bili su tu neke ilustracije, to je inače strip izložba underground stripa i bilo je tu nekih onako prilično eksplicitnih ilustracija. Već si me izgubio. Da, i ali sad kod se zanimljiv deo. Kapetanija sam se kod izložba. Sad kod zanimljiv deo, neko se tu uvredio zbog nekih od tih ilustracija i rešio je da ode tamo i da, mislim, 10 ili koliko je već bilo, 15 momaka, otišlo je tamo da prosto uništi tu izložbu i ne znamo da li su imali nameru da nekog i fizički povrede, srećom nisu, ali uništili su izložbu i tako su postigli zapravo suprotan efekat da su svi čuli sad za tu izložbu i da su svi videli te slike i mi sad pričamo ovde o tome. I tako da to je otvorilo sad jedno veliko pitanje, da li ako ti se nešto ne sviđa, imaš pravo da uništiš to što ti se ne dopada? Ne. Da, po zakonu. Ne, sledeća tema. Ovo je baš kratka tema. Da. Ali iako to zvuči sasvim i logično i po zakonu, to je tako kako si ti rekao, mnogi ljudi tu argumentaciju ne prihvataju. Ali ja sam teo da uništim prethodni segment, šta se sve pričaju o ovoj TikTokerki. I dalje imaš šansu da uništiš montaž. Ne, ali za ovu izložbu taj sporni crtež, ta beba sa sekirom u glavi naslikana pre oko 25 ili čak možda 30 godina i možda je ta osoba čekala 25 godina, onako to potiskuje. Kupilo se to u njemu, da. Kupilo se i rekao je sad više ne mogu više čekam. Mada s druge strane bizarno što koliko sam shvatio većina tih ljudi su maloletni. Ali meni je zanimljivo kao
Koji je to stepen dokonosti tih huligana? Mislim, kao to su neki klinci od 16, 17, 18 godina, kao koliko treba budeš dokon, kao zove te ortake, kao ej, šta radiš večeras, slušaj, šta ima u gradu? Pazi koja priča. Si vidio što ima izložba u Kapetaniji, šta je to izložba? E, ništa, skupi ekipu, idemo tamo da pocepamo neke radove. Mislim, nekako to... Upuci nešto crno. Ja sam bio dokon kad sam bio klinac, ja sam stvarno ono, gubio vreme, ali baš ne znam kao kako bi me iscimo da idem na izložbu u Zemun. Pa čak, do Zemuna, pa čak i da bih je uništio. Pa svako ima neku formu pop kulture ili kulture koja ga nervira, koja, to je, mislim, ne dopada mu se ili šta god, mislim, ne znam, ono, neko ne voli lupam sad Rastu, neko ne voli nekog modernog pevača sad trenutno, ali baš treba nešto mnogo jako da te trigeruje da bi ti otišao sad i, ne znam, da rasturiš koncert nečiji zato što ti se ne dopada njegova muzika. To ali je još prilično... to, a još je bizarnije što to nije emisija na RTS-u ili na Pinku koju gledaju milioni, to je izložba u Kapetani, tu izložbu bi videlo 50, maksimum 100 ljudi. Možda ja mislim to... da, ja mislim da čak izložbe stripa generalno nisu kod nas nešto preterano posjećene, a ovo je izložba underground stripa, znači mislim da ne može da bude više manje nije popularno od toga, ono. Bilo je neko je nešto ministarstvo ili ko je si kao osudio, ali u stvari više osudio izložbu. Da, to je neko šerovo. To je sledeći korak, ako misliš da je najbizarnije to što su ljudi demolirali izložbu underground stripa, jučerašnje saopštenje ministarstva kulture još luđi, to je mene to postavilo one komentare kad su gej parade, pa kad krenu, baš postoji taj generički uvod kao nemam lično ništa protiv geva, ali i onda kreće da. Ovoliki pasos ili nam treba ima, zašto ova, što mi ne možemo, da, ali oni problem mogu. Što takav komentar očekuješ da pročitaš na internetu, a ne da. U saopštenju Ministarstva kulture koje bi trebalo ono da baš štiti ono bilo koju formu umetnosti izražavanja i... da, pa to ne, ovo ministarstvo je sad osnovano samo sa ciljem da štiti vladajuću stranku. A čekaj, šta je bilo? Ali šta, ovo je ipak beba sa sekirom i negde postoji linija. Da, čak je neko boji, onako to saopštenje, prvi pasus je kao beliže jednom bojem gde osuđuju upad huligana i taj pasus je onako mali i onda je 3-4 puta više teksta osuđuje tu izložbu, kao ovo nije u redu, strašno što se desilo, ali da li je ovo stvarno umetnost, kakve su ovo vrednosti i bla, bla, bla. Već... kao 3000 godina se vodi ta ono, debata, šta je umetnost, šta nije umetnost, šta se kome sviđa, da li je tvoj ukus kao reper za da nešto sme ili ne sme da se... To je kao kad ti neki ćala kaže, a ovo Picasso, a ovo sam ja mogo da nađuljam. Da, ok, ti kaže neki teče na slavi, ali... Kao, ali ministarstvo je napisalo takvo saopštenje kao što je napisalo iz jed prostog razloga, videli su da gomila ljudi na Facebooku pljuje taj crtež, osuđuje zašto je uopšte. I oni se opet sada dodvoravaju glasačima svojim. Znači, kad niko ne bi prokomentarisao na Facebooku, ne znam, na taj način, ili kad bi bilo samo par ljudi koji osuđuju taj crtež. Pa nije baš crtež za svakoga. Nije crtež za svakoga, to je isto okej. Okay. I sad tu dolazimo posle do druge stvari, a to je da su ljudi uvređeni i mnogo manjim stvarima od te, a ova je baš ekstremna, a sad opet kao moraš i da objasniš, umetnik mora da objašnjava šta je hteo da kaže, znači to objašnjavanje. Da, ali to objašnjavanje je još luđe, zato što smo mi zaista i sa Kestijem, kad smo radili to u emisiji, pojavila se vest, valjda kustos te izložbe je rekao da je taj crtež bila reakcija na tekst, da se neko seća nas. Neki novinski tekst. Iz tog vremena. Beba koja je mnogo Kenja dobije sekiru u glavu. Jeste. To je kao novinski naslov. Jeste, i iz tog naslova iz 90-ih, i to smo mi sa Kestijem pričali, zvučalo kao da je taj tekst neka kritika ljudi koji protestuju protiv Miloševića i da je to poenta tog teksta. To smo mi shvatili jer je bilo onako logično i kao ok, znači to je kritika tog strašnog teksta, super, znači delo jeste sporno, mora samo po sebi, ali ima super objašnjenje i onda ima kontekst i svima je sve jasno. Super, onda kad smo proverili da li je to tako. Jeste, i onda kao je umetnik govori danas kod Dekija Pantelića, on će da objasni sve. Šta znam? Šta si da kažeš? Bemliga, davno je bilo, crni humor, ne znam. To je crni humor. Taj dan. Ne postoji kontekst. Ne postoji kontekst, da, ali zapravo ni ne mora da postoji kontekst i to je... Ne mora. Da, mi volimo kad postoji kontekst pa kažeš kao aha, to je, ali ovo je samo glupa fora. Da, nema bukvalno nikakve. Zanimljivo kod te slobode govora, što su svi za slobodu govora jer kao dobro zvuči, dok ljudi govore ono što se njima sviđa. Ali čim bude suprotno preko nešto... Preko toga da, to je već problem. Ali svi povaze toga da je njihov ukus sjajan, da je moj kriterijum. Da, ja znam da sam u pravu i prosto ok, da me podržite. Da, ali ovo je, mislim, taj crtež, to nije nešto što je sad neko zakonom propisao da mora da bude u svakoj kući ili emitovano na dnevniku, ono, 24 sata dnevno. Da.
Pa si ti kao ono bio prinuđen da to gledaš, bio si kao prinuđen, izložen si bio tome, ono nisi mogao da pobegneš i onda si ti kao u nekom obliku samoodbrane rešio da, da odeš i da uništiš to. Kao to je nešto do čega si ti negde na netu došao i samo si odlučio da te to vređa. Da, ali je sjajno kako ljudi daju sebi za pravo to, kao tebi nešto nije smešno, okej, okay, mislim, i meni taj crtež nije ništa posebno. Da, sa društvenim mrežama je to postalo, da, da, znači nađeš i druge ljude kojima isto to se jeste ne sviđa i da kao, mi smo pravo. Jeste, i onda lako umisliš da je vas jako mnogo, kao da ti nađeš 50 ortaki koje, evo, ceo internet priča o ovome, zapravo nije tačno, ali meni je zanimljivo to kako ljudi sebi daju za pravo, recimo nama se godinama unazad dešavalo na njuzu kad neki tekst objavimo koji se nekome iz nekog razloga ne svidi ili uvredi nekog, da ljudi mrtvi ozbiljni pišu komentare, ej, ovo nije smešno, molim vas, obrišite ovaj tekst. Obrišite kao... Meni nije smešno. Ne, čak jedan okay, da ja dečko ne napisao poruku za neki moj Facebook status, ej, ovo nije smešno, molim te, ovo obriši. Kao, odakle tebi ideja da kao to što se tebi nešto ne svidi, da ti kao tražiš da neko to obriše, evo, ti si merodavan. Ti si merodavan, da, da ti si reper za to kako da treba da funkcioniše na, ono, svet. Na kolima napisao, kao na svom profilu. I sad onda tu dolazimo do moje omiljene teme. A TikTok. To je, pored toga... Sport. Pored sporta, moja omiljena tema je objašnjavanje forica. To mi je... To uvek uspe. To uvek uspe i to jako volim da radim. Šta sam ja zapravo teo da kažem s ovim i da li sam teo nekog da uvredim i koga sam tačno teo da uvredim i da li je taj neko dobro da, shvatio. Sad ću ja da ti objasnim šta je smešno u mom statusu. A to ili... sam mi na njuzu čak pokušavali u početku 2011. 2012. smo stvarno se nekako trudili da objasnimo, nas je bolelo kao kako neko nije shvatio šta smo teli da kažemo, ali shvatiš da, da nema šanse će svi sve razumeti. Vremenom shvatiš da nisu sve fore za sve ljude i to je to, kao neko će ovo da shvati pogrešno, neko će ono da shvati pogrešno i tu ne, nema... Ne, ako se ljudima ne sviđa, kao onda to više neće postojati da, i to je... ti je to, kao nema šta, znaš, ako se stvarno nikome ne sviđa kao što ovi tvrde, to bolesno ili šta već, ovi više neće moći nigde da to objavi, jer kao niko neće niko doći... Niko neće zanimati, naravno. Niko neće zanimati i to je to, tako se kao rešava da, taj problem. Da, samo je problem što ljudi, ono, okej, okay, je potpuno ti okej okay da ti se nešto ne dopada, da smatraš da je degutantno, da, bizarno, kako god, okay da to izraziš. Ali ljudi nekako olako sa tog svog mišljenja skliznu u nešto što već nije u redu. Mislim, pa ne znam, ono, mi u saopštenju Ministarstva kulture imamo jedan pasus gde oni insinuiraju da su ovi autori stripa psihički bolesni ljudi, razumno. To je... Da, to da, je... kao okej okay, huligani. Da, da. Nego ovi... Prostite im. Da, da, bukvalno u jednom pasusu se o tome govori kao nisu oni to otvoreno rekli, ali očigledno insinuiraju na to, kao ali, da ovi nisu ali, normalni. Ali prilično se eksplicitno kaže da su autori izložbe više krivi od huligana. Da, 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 to je baš onako kao... I, baš... Pa da, to ono, muž prebio ženu, ali ona nije mu podgrala ručak. Nije... treba tražiti uzrok problema, da, to je taj, ta logika. Jeste, uzrok problema je Somborac. Jeste, i njegova ekipa. Svih problema. Ma dobro, Somborac jeste uzrok mnogih problema, ali nećemo sad to. Nećemo sad, ali satanista klasiča. Postoji i druga stvar koja se isto desila ovih dana, što je meni isto zanimljivo, znači, okej, okay, imaš neku foru koja je nekima smešna, neko razume, neko ne razume, možda je fora i glupa, ali je, nama se desila jedna bizarna stvar da smo mi u emisiji sa Kesićem, kad smo pisali, baš smo ovde sedeli i smišli smo kako da najavimo Marka Vidojkovića i neko od nas je više i nesjećan ko je lupio, rekao je Ivo Andrić 21. veka. Znači, bukvalno smo u tom trenutku, ja mislim, svi umrli od smeha. Jesmo, jer kao evo sad kao objašnjavanje fore, da, kao ne postoje dva pisca, znači sve najpiše, mi smo Vidojković, znači super, super je dečko, čitao sam neke njegove knjige, lepo piše, ali i vizualno, estetski, stilski, oni su dve najveće krajnosti i zato je to nama bilo jako smešno. Da i on to zna. Ma i on je svestan toga, mislim, i on nema problem sa tom forum, bilo i njemu smešno. Naravno, ja mislim da i Andrić to zna. Ma ja, dobro, i njemu bi to bilo sigurno bi mu bilo smešno. Okay, ta fora realno nije najbolja fora koju smo ikad smislili, ali to je usporedna fora. Da, ali je meni bilo presmešno što su ljudi to shvatili ozbiljno i onda je krenula je ozbiljna debata da li smo mi normalni, da li mi stvarno mislimo da je Marko Vidojković novi Ivo Andrić i da li smo mi pobogu čitali Ivo Andrića ili Marka Vidojkovića. I to je meni bilo zanimljivo što su stvarno neki ljudi za koje znam i da prate emisiju i nju i oni su to mislili da je ozbiljno. I ja sam onda gledao posle taj deo emisiji, Kesić jeste onako to u jednom dahu izgovorio. Da, nije u njihovu odbranu
postoji neki detalj koji može da se shvati pogrešno. Mislim, da način... trebalo da namigne, mislim što... Pa no, da se ne. Nastre, da nešto ubaci ili da se nakaši, ne, da se osmehne. Samo činjenica da inače ne najavljuje nikad, skoro nikad ne najavljuje nekog gosta na neki smešan način. Neki put, da, neki put ne. Da, kaže, novine vremena taj. Da. I retko kad imamo tu foricu da u samoj najavi imaš foricu i onda ljudi verovatno nisu ni očekivali, ali nekako je meni toliko mi je nekako na prvu loptu. A pazi, čak i da je rekao stvarno to, da se ti toliko sad uvrediš, da ideš da pišeš. Ne, naravno, to je druga stvar. Da se ti vređaš u ime Andrića. Pogotovo što nije emisija o književnosti, znači nije to neka ozbiljna emisija da mi ozbiljno diskutujem. Već je to, upravo to, mislim, humoristička emisija već... Možda se šalio, ipak je humoristička. Možda, da. Ali čak i da je, mislim, kako god da je Kesić to izgovorio, ti u tom trenutku sledeći kadar je Marko Vidojković sa kačketom u Vijetnamki u trenerci, lik, da, razumeš ono kao i znaš ko je on. Prode benzin. Apsolutno ne bi trebalo da shvatiš ozbiljno tu rečenicu. Ivo Andrej. Ali znate šta je meni još luđe bilo? Znači, to je sad, misliš da je to kraj ludila i dobro sad to Srpski Telegraf piše o tome, ono, vređio Vidojković je narkomana predstavio kao Andrića i slično. Nadam se da će da ih tuži Vidojković, ali meni super, ti si pokrenuo debatu kod sebe na Facebooku, što je jedna žena krenula da nas brani, ali da nas brani time da ona nalazi veze, da zapravo da. Mi jesmo pravu, da Vidojković jeste njim, Andrić. Ljudi, niste skapirali, evo zašto su Vidojković i Andrić isti. Takvu odbranu nisam očekivao, moram da priznam. Da, ja to kad sam vidio, baš mi je eksplodirao. Ali ima još jedna grupa, to su koji kao, ja znam da je šala, ali... Ovakva šala je neprimerena. Da. Pa postoje šale koje, šale o genocidu, ratnim zločinima, Ivo Andriću, to su ipak teme. Sa tim baš ne treba se zezati. Pa nije prošlo dovoljno vremena, Ivo Andrić je mrtav svega koliko 50 godina, treba prođe barem još 50-ak. I onda možeš da ga uporediš sa Vidojkovićem. Ja ne znam jesu ljudi svesni o čemu je pisao Ivo Andrić. Znači, to nabijanje na kolac. Ja te knjige bih zabranio. Sad će ovde nas napadnuti. Da niste bio ovaj kapitan. Tako da se baš zanimljivo je kako u posljednje vreme nam ovo nije prvi put da se dešava da ljudi neke komentari na njuzu i emisiji... Da, baš nismo očekivali. Da, uglavnom kad obrađujemo neku temu koje su kao jesu kontroverzni, one prilog o Crnoj Gori, ti negde znaš da je to pipava tema i znaš da šta god da kažeš, neko će ti zameriti, neko će misliti da nisi dovoljno naglasio neke stvari. I to je okej. Okay. I da. To s tim računom, okej, okay, dobit ćemo pretnje i to negde već je postoji sastavni, to već nije okej, ali negde to i očekuješ. Ali za Ivo Andrića ovo, zaista... Da smo napravili listu 20 stvari koja će pogoditi ljude iz te poslednje emisije, ona je bila ni top 30. Dobro, u svakoj nekog nešto iznervirao, ovde malo bilo, nije bilo materijala, verovatno, pa su uhvatili za ovo. Jeste, zaboravili smo na to koliko Vidojković zapravo nervira ljudi. A, da. Da. Da, možda da je bio neki drugi pisac, verovatno ne bi ni reagovali. Pa ali onda ne bismo imali tu foru. Ali da. Ali da, baš je ono, zapravo je fora u, kad već moramo da objašnjamo, fora je u... Baš, što je duže objašnjati da sve je objašnjavanje tema. Fora je baš tema. U tom kontrastu između njih, mislim, to je ključna stvar, mislim, ne, koje je baš je očigledno ono. Pazi, Bojte su navijali za Zvezdu. Pa dobro, da. To je jedino. I pisci su. Ivo Andrić je nosio šešir, Vidojković da. Nosi kačket, to je modern šešir. To je modern šešir, da. Ivo Andrić je nosio Vijetnam, koji isto ne znam da znate. Ali ima punk, ima dve različite patike, ima punk grupu. I sluša punk. Da. Da, ima punk band. Sad kad krenemo da objašnjamo tako što nalazimo zapravo sličnosti. A bilo bi super da mi zaključimo ovaj prilog da oni zapravo i jestu, da ako je neko Ivo, ova žena, ako je neko Ivo Andrić 21. veka, to je možda. Ajde da povučemo tu foru. Pa da poništimo. Da obrišemo iz emisije. Ali nećemo moći da obrišemo iz uma ovih ljudi koje smo povredili. Ali ako se izvinimo, možda, u kameru. Vremenom. Doći će do nekog pomirenja. Jedan od razloga zašto je bilo nama smešno je što u sve to što znaš o Vidojkoviću, što se njegov novi roman zove Đubre. Da. I onda što je dodno kao da imaš Tri Ćuprija, Travnička hronika, Đubre. Da. Slično. Na Drini Đubrije. Da, Travničko Đubre. Da, pa ništa, zaključili smo znači da treba da se izvinimo zbog ove fore i možda zbog svih ljudi fora. Da nam oproste jednog dana. U napred da se izvinimo za buduće sve fore. Možda, ako će to da pomogne. Da stoji, da. E, ali ja se izvinjavam. Ja ne znam da li još uvek piše, ali nam je pisalo na špici svrha ove emisije nije da uvredi nego da bla bla bla, to niko ne čita. Ali to je fora možda.
Da, to je pisao Ivandrić. Da, Ivandrić. Da, Ivan. Da, to je možda isto for. Mislim da je rešenje da, na primjer, posle svake rečenice kažemo šalim se. Da. Jo, ali da duže bi trajale emisije, nam bi bilo lakše. Onda bismo bili kao baka prase, onda. Da ima majicu, da. Šalim se. Da, to je ono kako kažemo, šalu, šalu na stranu, sad malo ozbiljno kad kažu neki gosti koji nas nisi, tako mi treba. Sledi fora. Ljudi, pa jesu... Pa da, i najava fore. Sada sledi fora. Kažeš foru, šalio sam se. Na sledeći gost je, pa jeste foru. Ili još bolje da posle fore kažemo, izvinite. Ti bismo dobili minutaži, trajao bi emisije barem 10 minuta duže. Ne bismo morali toliko da pišemo scenariju. Ovaj, ja mislim da je ovaj segment jako veliki poklon svim čitaocima i gledaocima koji su se našli uvređenim, jer ljudi, dole, ljudi vole kada mi zapravo analiziramo. A na šta ne vole? Onda to vole, ali ti onda neko kažu, evo, što se pravdate? Da, ali vole i to. Kada vide da se pravdamo, to je, ja mislim, malo, nešto... Malo te napadno, malo li mi drago? Znači drago im je, jako je drago ljudima pa, kad vide da se pravda. Ali ovim drugima nije i onda ne, više ne znaš kome da... Moram se izviniš njima što će danas... Jeste vi pravali iz nekog razloga da nijedna fora nije baš svima smešna? To je zanimljivo, da. Ali to je fenomen ono, za neku drugu emisiju. Moramo da smislimo drugo ime za fora. Kad neko kaže fora, je nešto... Šala, mislim da je šala bolje. Šala ili štos? Štos, geg. Fazon. Super su reči, pošalica, humoreska. Ne postoji za ovaj posao, ne postoji ni jedna dobra reč. Da, jadno je, satiričar, jadno. Da. Ja, satiričar, jesam. Ja kad sam se ženio, ja sam kod matičara, kad smo bili žene, pitala meni ženu šta ste po profesiji, ona rekla mi smo novinari, ja sam rekao čekaj, ja nisam novinar i ovo matičarka kaže šta ste vi recite, rekao ja sam satiričar. Ti si iz 19. godine. Rekao, vi ste mi prvi satiričar i ja sam ubeležen, tako da ako gledate statistiku iz 2014. godine, jedan satiričar se oženio. Aforističar, da. Ima ovaj manje satiričara nego i organdžija. Svi su otišli u Nemačku. Umiru ti zanati stari. Da. Da. Dobro, nakon svih ovih gorućih tema koje smo sada prelistali, dolazimo na segment Nije njuz. Ako niste gledali naš prethodni podcast, Da sram vas bilo, treba da ga pogledate. U tom podcastu smo uveli novu rubriku koja se bavi naslovima iz novina koje mi nismo smislili, ali zvuče bukvalno kao da smo ih mi smislili. I žao nam je što ih mi nismo smislili. Tako je. E, pa počet ćemo od... pantomimičari u Srbiji više nisu pod istom šifrom kao striptizete. Meni je najbolja vest koju sam čak možda ikad pročitao. Ove godine definitivno. Ove godine, da, ja sam se tri dana smejao. Najveća pobjeda. I dalje mi je smešno kada čujem. Da, nekako neverovatno. Prvo da striptizete imaju šifru. Da izdaju fakturu. A? Pa drugo da pantomimičari imaju šifru. Treće, da su pod istom šifrom. Mnogo je tu. To znači da u Srbiji postoji više od jednog pantomimičara, čim imaju kao šifr. Znači da postoji neki esnaf. Esnaf pantomimičara, ali kad pogledaš malo bolje, mislim, nije da nema logike. I striptizeti pantomimičari ćute i rade nešto sa telom. Sve se uklapa, ali ja nikad nisam razmišljao o tome. Pa, ja sam redko kad razmišljao o striptizetom, možda i jesam, ali o pantomimičarima sam baš redko razmišljao. Jeste, ali u neku ruku jesu slična, ne možeš da nađeš dva sličnija zanimanja, a dva različitija zanimanja, jer kao sa jedne strane imaš nešto što je prilično seksi, a s druge strane... Šta je najmanje seksi? Najmanje seksi, to je pantomimičar. A meni je to zanimljivo, kako je onda, kad je to nešto toliko suprotno, kako je onda neko došao na ideju da ih stavi pod istu šifru? Pa to ti je birokratija ne gleda. Da, mislim, ali bukvalno to, vjerojatno je to ta logika bila da sve oni nešto tu rade telo, koriste telo za... Znate šta bih ovde gledam? Da neko kao greškom angažuje ih pod šifrom i sad kao hoće da angažuje recimo striptizetu i sad greškom dovede i striptizeti pantomimičara. I oni se tako moraju da odrade te pare i moraju da zajedno nastupuju. Zove se taj pakoj sad. A samo da nije deči rođen. Da nije deči rođen. Ovo se neka devika skida, znaš, ono mamačko već, a pored njega neki lik. Ja sam u nevidljivoj kutiji, ali ne smiješ da kažeš šta radiš, kao ja vučem nevidljivo uže. Dobro, mi to ću ti da pustim. Da. Pusti ovdje. A zamislite koji je pakao, na primjer, Čale plati pantomimičara za dečiji rođendan, ali kad stigne faktura,
žena pomisli da on zapravo angažovao striptizetu. I kako sada on nju da ubedi da to nije, pa kao da si ga videla da je bio na rođendanu? Ili ti si pantomimičar i žena ti vidi fakturu i kucaš ih u delatnosti i onda žena tvoja misli si ti bavi striptizom. Tako je. Ali čekaj, šta se dešava, na primjer, ako ti stvarno sad hoćeš da unajmiš striptizetu iz ono koji god, ono... I hoćeš god to da platiš preko računa. I hoćeš da platiš, da, kao kako ti to, šta pišeš tamo za uslugu? I jel može to sad preko firme, jel možemo mi kao firma da fakturišemo striptizetu? Očigledno da može. Znaš šta me interesuje? Ko se pobunio? Ko je rekao, ja ne želim ja da budem... Ja ne želim da budem sa ovima ja na isti šifru. Da, ja ne mogu više da delim šifru s ovim pantomimičarima. Da, s jedne strane i pantomimičari su možda rekli kao naše, ono, kao naša profesija, plemenita profesija, kao nije u redu da se kao meša sa ovim koje je onako malo shady. A možda su i striptizeri bili u fazonu, brate, mi radimo gospodski posao, nećemo s ovim faštoparima da budemo. Ja sam možda šifru. I smanjuju honorar, jer sigurno honorar striptizeti i honorar pantomimičara nije isti. I onda kao, nemoj da nam degradiraš... Jeste, neko ubija cene. Da. A i možda si imao i nekog ono pantomimičara koji je radio dva posla istovremeno, ono kao dođi kao pantomimičar, završi kao striper na žurci, ono, krade posao. A to je nezgodno to kad je ista šifra, sećate vi kako su bili ranije ono, kao rupo zakonu, pa su bili oni mali oglasi, pa kao imali ste kao masaža, a kao masaža celog tela, pa i kao, to je jako nezgodno bilo, moj ortak je povredio leđe i stvarno je teo masažu u leđe i onda je video kao masažu celog tela, ko strava leđe su potpadio pod celo telo i zvao i on kao, bavite se masažom, jeste celog tela, pa mene bole leđe, pa znate, ja radim masažu celog tela, pa super, nećemo okay. Celo telo, će baš leđa, baš sam se povredio na basketu i trebalo je jedno 7-8 minuta da ovo objasni, da, jel vi shvatate kakvu masažu celog tela ja vršim? Ma bre, ja radim masažu penisa. A baš, celog. Možda je rekla, baš celog tela. Zapravo, ne celog tela, baš jedan deo tela. Konkretan baš, deo. Baš imam mikro nišu. Ali prije celom telu. Tako da možda su se dešavale takve neprijatne situacije kad ti kao hoćeš da angažuješ striptizetu i kao, ali ja... Da, sad se ta masaža, ono, masaža, sad se zove u tim oglasima prava masaža. Aha, znači da je toga da, ima. Sad je, i a je dalje masaža cijelog tela? Ne znam, znači i dalje je ono, sad se tu oni ovaj, lome oko te terminologije, ali znam da je ovo kao sad prava masaža, to piše. A je li šifra delatnosti isto za masažu cijelog tela? To je sad bitno, samo da ne isto sa pantomimičarima. Vidiš, da, ova jedna masaža uopšte nema šifru. To je, mislim, ova prava masaža. Mislim, ovo, penisa. Šifra 69. Legalizujte masažu. Zato što sam još, meni ovde isto zanimljivo da su ovi nesretni ljudi, pantomimičari, 2 godine se borili da promene šifru. I sad me zanima kako bi gledali ti protesti, koje bi im bile parole. Ne parole, samo pokazuju. Da. Znači, ipak su obrišite. Pantomimičari se bunili. Tako je, oni su mučeni 2 godine. Ja mislim da tu možda i utice imalo i to što je ovaj najpoznatiji pantomimičar srpski, zapravo jedini, ovaj Marko Stojanović, on je sad blizak sa SNS-om i sa Vlašću, tako da mislim da je on verovatno tu malo pogodio. Jel realno da ni šifru pantomimičara ne možeš da promeniš ako nisi u SNS-u? Ja bih volao da vidim taj sastanak, recimo zamišljam kako on odlazi kod Vučića, da mu se žali na problem, mali pantomimom. Da. A Vučić u fazonu. A čekaj, koliko je jedno tužno, jer kao zaposliš se, uđeš u stranku da bi dobio posao ili da bi zaposlio nekoga ili da ti neko nešto sredi, ali ti kao, ne brate, ja sam ušao u stranku da bi promenio svoju šifru delatnosti. Ja se borim za pa naše dobro, stav. Mislim, jedino da im poželimo sad da im krene posao posle ovog. Da. Ma nema bre, sad je kasno, sve više pantomimičara odlazi u Nemačku. Mogli bismo tokom sledećeg podcasta da imamo jednog pantomimičara? Da objašnjam. Sljedeća tema, poštar pojeo deci kinder jaja iz pošiljke. Muk. Ja sam se jako smejao na ovu vest, mislim, i smešan mi je naslov kako su ga formulisali, to prosto kad pročitaš ne znaš da se ne nasmeješ. Jel ostavio igračku barem? Yes. Ostavio igračku, ali ja sam se pitao zašto je on ostavio i one papiriće od kinder jaja, eto kao kad si već pojeo,
izvadi to makar neka deca dobiju samo one igračkice što si im ostavio ovaj otpad unutra. A jel se javila druga strana, jel poštar, jel ima neka ispovest, jel gostavo kod Marića, goli nije, život, nije, kao nije, moje, moja strana priča. Da, verovatno ne mogu da nađu koji je tačno poštar sad to pojao, verovatno moraju sad ono internu kontrolu da izvrše u firmi, pa da vide ko je vinovnik tog nedela. Mene samo zanima zašto je, kao, nije skupo kupiti čokoladicu, ali kao da li je pao u hipoglikemiju neko, pao mu je šećer i mora je hitno da pojede nešto slatko. Pa sigurno ti se desilo nekad kada samo poslazi kupuješ nešto, imaš sad svašta si je natrpala i onda kao gladan si i kao uzme čokoladicu, pojedeš je, platiš je, to mu je bilo pri ruci verovatno. Jeste, ali to je moja čokoladica. Nije isto, slažem se, ali kako znao da je Kinder jaje uopšte? To sam ja sad teo da pitam, mislim, da li je, to je sad pitanje, ko je u stvari pojede to Kinder jaje, jel? Misterija. Da. Rešavamo najveće misterije u Srbiji. Poštar, ja pretpostavljam, on dobije pošiljku već zapakovano i kao nema ti, jedino ako je pipao pa kao aha, ovo je Kinder jaje. Ja znam šta je, on je mislio je to knjiga i hteo je da pročita knjigu. A i onda je otvorio je, i onda je vidio kao aj sad kad sam otvorio. Kad sam već otvorio da pojedem malo. Ali to otvara još novu temu, znači postoje neki poštari koji tako ispipaju paške pa malo, znaš, pa ako, jer sad on već ima sigurno istančan zvuk. Ume da prepozna, da. A igračkice ona u tom Kinder jaju, to ona uvijek nešto zvekeće pošto iz delova, tako ovo je kao igračkice, mogo bi da pojedem. A ko šalje poštom Kinder jaje? Tetka, valjda neka žena je tetka. Tetke šalje. Tetka iz Kanade. Ne, nego neka žena je poslala drugarici iz Beograda za Novi Sad. Poklon za decu. Ima nestašica Kinder jaje u Novom Sadu. Pa, ne znam šta je još bilo uz to, ali bila i dva. Da, ona je htjela kao da i njima pošalje nešto, slala je neku drugu pošiljku zapravo i onda uz to je dva Kinder jaje. Ali ovo, ja nešto mislim da ta Kinder jaja možda nisu ni stigla do poštara zapravo. Nego da je on zapravo samo preneo ovo što je ostalo do... Znači, treba čitav lanac da nađe ono... Da, to je ono, mislim... Možda je neko ko je pakovao pošiljku. A znaš šta je šfora? Svećiš se njih priča. Ranije su poštare ljudi drugačije prihvatali, pa kad ti neko zvoni, pa izvolite, znaš ga po imenu, pa da, sedite, kafa, ratluk, hoćete nešto slatko, toga više nema i možda moraju i oni sami moraju da se posluži. Sad će u stvari decu da plaše, kao, znaš, umjesto, ne znam, čika tamo nekom babarogom, u stvari sad će kao dolazi čika poštar, kao dolazi, neću dobiti slatkiše i tako to. Bude dobar da ti ne pojede slatkiše. Pa ovo je sad dobra fora i za roditelje da se pravdaju kad nestanu neki slatkiši iz kuće, kad oni pojedu, poštar. Pa kao klinci kad ih pitaju gde su slatkiši, pojeo poštar, sine. Da. A meni je malo iskreno i žao tih poštara, zato što nekako baš stavlja ljagu na njihovu profesiju. Mislim, jel se sećate onda kad je bila ona frka sa AliExpressom i onda su oni neki nesretni ljudi na šalteru napisali kao mi nismo lopovi. Jeste, ne treba da generalizovati, znači ne jedu svi poštari. Tako Kinder jaje. Da, mislim, samo dobro, ovo je izolovan incident, očigledno, tako da... Pravda za poštar. Naravno. Uvijek smo poštari. Naravno što kad čekamo pošiljke sa Alija. Da, ako je istina da jedu, to on, taj neki lik koji pojako istina, znači ponavljam, on bi bio najgori Deda Mraz. Znaš ono kada pozovute kao u firmu za decu, kao i ti treba da dođeš. Pojede kao, pola paketića. Pozovnu kao desu, kao paketić, gde je slatko? Pa ne znam, ono, puna usta, kao ne znam gde su nestala. Sledeća tema... O čemu pričamo, je? Pa evo, baš sad sam... Ajde, pričajte. Što kaže, zinu da kažem. To se ulazi. Kao ovaj Madrovcu. Martinović svoje naučne radove izgleda falsifikovao na vreme. Šta to znači tačno? Pa, dakle, Martinović ne samo da je plagirao sam sebe tokom prethodnih godina, nego je to radio i na vreme, pošto je kodeks ponašanja o etičkom, kako već su oni to tu naveli, donet 2010. godine, a Martinović je naravno vrlo pametno sve to plagirao od 2005. do 2009. Da, jer ovaj kodeks je inače posle toga baš sprečio sve druge plagijate. Kako sebe kao plagiraš? Ajde, ono, imamo ovoga, ne znam, Malog, Stefanovića, Šapića, kao tuđe radove kopiraš, ali šta on je uzeo, pa je sam sebe pa, i niko nije provalio. Copy-paste fazon. Kao... A da, dakle, on ima radove... Kao citiram, izvim, Martinović, citiram Martinovića, Aleksandra Martinovića, imaš kao footnote dole, znači, kao niko ne provališ. To je sve vreme bio ovaj stari Martinović iz Radikala. Da, ovaj da, Martinović. Iz SNS-a. To je, on je, ono, mislim, bio je politički magarac jedno vreme, izgleda da je bio i obrazovni magarac. Ali ja mislim da on samo baš želi da bude jedan, ono,
pametan akademski građanin, ali samo nekako ne kapira da se to postiže drugim putem, a on je ovde čovek imao niz naučnih radova i sve, mislim ne sve, ali dobro većinu stvari je samo prebacivao, copy-pastovao. Pa dobro, ali... Niko nikada nije doveo u pitanje to, meni je to malo... Pa dobro, ali da, mislim i to je neko ocimanje u odnosu na ove druge koji samo, ne znam, kupe diplomu, ono, gotovu, ili, ne znam, plate nekom da im uradi kompletan rad bez da išta pročitaju iz njega. Tako da, ipak se on tu malo potrudio oko toga, nije baš da je samo... Pa da, sigurno treba vremena osmisliti tezu, to uvek, znaš, treba da se potrudiš, malo da istražiš, a onda sigurno treba i vremena selektovati tekst, prebaciti ga u drugi. Da, on menjao naslove barem, kao, barem to da neko da, ne provali, ali ja u okviru toga... Da, i ako je on sad toliko dobro uradio taj tekst prvi put i bio u fazonu ljudi, pa ja mislim, prosto je nemoguće nešto drugo na tu temu sad kao neki drugi akademski domet dostići, ovo je vrhunac, što ja to ne bih koristio ponovo. Ako je sve po zakonu radio, znači ako je po zakonu plagirao... Kako si po zakonu plagirao? Pa, radio je to dok je sve to bilo legalno. Aha. Znači, kao, na primjer, zamisli sada kao lupa marihuana, samo obrnuto, da je nekad bila legalna, a sad je ilegalna. Znači, ti nekad si, ono kao, kad pušiš marihuanu, ne kršiš zakon, sada kad bi pušio... Kršiš zakon. Kršiš zakon, tako da nekad... si plagirao, sve je okej, sad, ako plagiraš, sada ovaj... Ali na kraju krajeva sve se svodi na to šta piše u tim tamo spisima akademskim i tako to. Ne, mislim na te titule i na koliko naučnih radova. Njemu sad piše zapravo da on ima toliko i toliko naučnih radova i ja mislim da se sve vreme krećemo ka tome da ćemo jednog dana dobiti doktora Martinovića. Naravno. Što će opet biti priča za sebe, ali opet neka priča koja će posle nekog vremena da prođe. I sad on kao već stariji čovek, kao starac Martinović, on će imati to DR ispred svog imena i ljudi koji se ne sećaju 2020. i godina u bliskoj prošlosti, oni će samo misliti da je to najnormalniji doktor nauka kao i svaki drugi. Ljudi zaboravljaju te stvari, a on to zna. A možda mi da uzmemo našu misiju da bude da svake godine podsjećamo Martinović je lažni doktor. Pa mi to na neki način i radimo. Da, ali, da on doktor Martinović, a Siniša Mali treći put mu poništavaju doktorat. Pa to, ovo je legalni u stvari plagijator, a Mali u fazonu, brate, svaka ti čast, blago tebi, evo te kao, vidi kako mene, ovdje razapinju ti samo sve, cool, legal. Da, tako mi treba kad odlažem sve u poslednje čase. Večiti student. Treba biti pažljiv plagijator. Da, da, Siniša Mali je onda kampanjac u plagiranju. On je čekao poslednji moment i eto šta mu se desilo. Probaj da zbuđi plagiranje. Pa da. Ne može, to moraš da plagiraš ono sa razumevanjem. Kako treba. Vesić dobio nagradu, povelju za trajni doprinos kulturi Beograda. Ne vidim problem. Fantastično. Nije njuz. Nije njuz, nije njuz. Što nismo ovo napisali? Od koga je dobio? Ali ne, ali od ja moram da, kulturno-prosvetne zajednice Beograd. Moram da kažem, evo, Nenad pita zašto nismo ovo napisali i jeli, mi se zapitamo neki put, ali neke vesti su malo iza njuz, onako kao, kako to mladi sada kažu, cringe. Lame. Lame. Da. Tako da ne, nije baš... Naš, da, ovo je kao, samo kontra. Objaviš ovo foru. Njuzu i kao... Ne, ja, onako fora. Nije neka fora, malo da. Je, ono, preterali ste loptu. Bez razloga. Možda bi se neko i uredio. Ovo je baš nemoguće. To je jasno da nije istina. Nije smiješno. Nije mi smiješno. Ne znam ko se zahvali. Kako ljudi iz kulture kojima su smanjeni budžeti za kulturu mogu da daju kao povelju za trajni doprinos kulturi grada Beograda? Zato što uvek postoji šansa da će još da im se smanji ako se nagrada ne dodeli. Pa da, a i na čelu tih institucija obično stoje neki ljudi koji ne zavise direktno od tih para i koji su kao partijski ljudi. Nekulturni ljudi. Da. I onda kao, to je više onako jedna usluga Vesiću da se on osjeća bolje. Vi hoćete kažete da je namešteno? Nemoguće. Ovaj čovek zna šta mi misli. Ali da. Šta će Vesiću da... Ali čekaj, možda se nekome sviđa to što on radi. Njemu se sviđa. Da. A sad smo malo kao ovi što ne vole bebu sa sekirom.
Možda se još nekom sviđa. Sigurno. Mm. Vidim šta pokušavaš ovdje. Mm. Izigravaš drvenog advokata Vesiću, pošto on nije prisutan u našem podcastu i onda kao ne može da se brani, neko mora... Tako je, lako je napadati Vesića. E, ali dobro, možda je ta nagrada uticala pozitivno na njega, jer evo sad, na primjer, su napravili spomenik Raši Popovoj i postavili ga i to je, možemo da kažemo, bar meni... Da... Ono, prva gotivna stvar koju sam vidio da je uradio neko... Mislim, su oni u fazonu, ovo nam se provuklo nekako, ko je ovo uradio? Bukvalno, da, ovo su kao, ajde, kad je već napravljeno, kad smo pukli ono, ko zna koliko para, ajde da ga postavimo, pa da vidimo šta će se desiti. Ma mislim da je samo neko napravio i postavio da oni nisu imali ništa s tim. Nema šanse bi pustili nešto što izgleda okej. Ja ću zauzeti suprotnu poziciju i reći da je to najgori spomenik koji sam ikad vidio i mislim da treba da ga srušimo. O Bože. Ne, šalim se. Moram da kažem šalim se sad. Da. Sad će neko da ga sruši. Ne, ali mislim... Pogledao sam te ozbiljno. Neko mora zauzme suprotnu poziciju. Jeste, Raša Popov je jako kontroverzna ličnost inače. Da. Jeste, ne želim da gledam Rašu Popova u svom komšiloku. Sviđa mi se njegovi stavovi. Jer znam šta je taj čovjek radio. Da je sve super i samo ljubav. Šta on misli da je. Da, neki rasta. A sad su napali, kao ljudi prozivaju, naravno, jer ljudi sve prozivaju, da liči na Rastu ili tako nešto. Ma, kao spomenik ne liči dovoljno na Rašu, nego na Rastu. Pa dobro, slično. Možda je ovaj spomenik subverzivna podrška Rasti tokom ovih teških dana. Rastu izdrži. Ali čekaj, izvini, molim te, možda spomenik malo i liči na Rastu. Ali šta da radimo ako su Raša Popov i Rasta ličili? Isti su, da. Kako da napnuti? Kao Vidojković i Ivo Andrić. Slično. Ne, bukvalno, ne znam što više šta da kažem. Ljudi, a dobro, mislim, ne nalaze, može sad... Ljudi nalaze da. Bilo kakav razlog da sada da. Ispadnu malo i duhoviti, da popljuju, da... Da, ali neki put, eto, kao, zadesi se neki... Mislim da treba pohvaliti nekad Vesića. Pa ne, ja bih sad rekao tim ljudima, kao, ajde, kad ste vi toliko pametni, napravite vi od šrafova spomenik. za šrafi ti Raš. Pa da, stvarno, mislim, mora malo da bude neko odstupanje, kao, ne može da bude kao... Na... Napravili još nešto lepo, to jeste Vesić. Sigurno jesu, ali ne treba za svaku stvar koja je normalna da ti sada izađeš i da kažeš svaka ovo je čast, strava. Što radiš svaka svoj čast. Posao. Ali dobro, takvi su nam standardi. Jeste, baš da, ovaj pali standardi. Ulica ne propadne, svi su zvonu, wow, vidi ovo i dalje stoji. Ja ne znam da li ste videli na šta liči taj plato, to je na šta je ličio taj plato pre nego što je postavljen Raša i pre nego što su ga obojili u one šarene boje. Dakle, to je bilo jedna nepregledna količina golog betona. Kao sad trg, znači, ali pritom je to je sada, ajde sad, samo što ovo nije trg, ovo je kao nešto između zgrada gde se deca igraju i to je toliko užasno izgledalo. I kako sada se igraju od Raše Popova? Pa mislim, barem ove boje, sad su bacili neku travicu, jeste, malo izgleda... Jeste boje i travica. Pa da, ali hoću gledati to što Rasta. Viktor priča, kao, toliko je bilo loše da sad ovaj kao mali pomak na usanu, mislim, pozdravljamo... Ovo je tvoj način da pohvališ. Mm-hmm. Da. Dobro. Pa dobro, ali mislim da, stvarno su nam spustili kriterijume. Ne možemo da se sad ne obradujemo. To je dobra taktika. Kad je nešto lepo. Da. Jeste, malo se i plašim. Mi se plašimo svakog sledećeg poteza. Ne, kad nešto nije ružno, nije čak ni kad je nešto lepo. Da, kad je nešto samo normalno. Samo kad nije odvratno. Ko vidi, sredili su ovo, a trebalo da se sredi. Šta se događa kao? Bukvalno mi dođe da slavim kad vidim nešto normalno. Zato što se plašim svakog sledećeg. Znaš, kao, nisam očekivao ovog Stefana Nemanju ovakvog. Na žiru. Ja nisam očekivao Stefana Nemanju, da. Prvo, nisam očekivao uopšte Stefana Nemanju. Ali logično je da bude na žiru. Pa da, ali mislim... Zašto ti nije jasno to? Da, jeste malo to nezgodno, jer ovaj, kako se zove, kad prosto prave te u kontinuitetu godinama, prave neke takve gluposti i kao, da, baš ti srozaju kriterijume i sad si samo u fazonu... Ono, daj Bože da Beograd za 3 godine ne izgleda kao neko Skoplje i to ono bugarsko Skoplje. Da, i da ima ulice i da mogu da stigne. Bugarsko Skoplje. Wow, koliko ljudi uvređeno ovim putem. Ček, da izračunamo. Gledajte naš podcast, doći će i na vas red da vas uvredimo, pošto ne. Kao, krenuli smo od Vesića, završili smo na bugarskom Skoplju. Okay. I mislim da ovde možemo da zaključimo, ali da? Ali koji je zaključak? Kao podcast generalno. Nema zaključak. Nije ne, kraj. Ne, ko smo mi da... Biće još podcast. Znaš kako se zaključuje podcast?
Pozoveš ljude da se pretplate. Subscribe. Ok, ovim putem želim da zaključim ovaj podcast tako što ću vas sve pozvati da se subscribe-ujete na naš YouTube kanal, da nas zapratite na svim društvenim mrežama, da nam šaljete komentare i da nam dajete teme koje hoćete da komentarišemo na TikToku obavezno. Spotify, Apple i tako Spotify, da. Apple i svi ovi... Android. Što još znamo? Koje reči znamo? Deezer. Deezer, SoundCloud. Platforma. TikTok. SoundCloud. TikTok. Online. To je to. Na internetu. Nađite nas na internetu. Da. Only fans isto. Ćao ljudi. Ćao. Ćao.